Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu rad naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, gledate emisiju intervju produkcije Balkaninfo. Ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je Aleksandar Džankić, reper, pisac, novinar, sportski komentator i ja bih rekao otac hip-hopa u Srbiji. Aleksandre, hvala ti što si naš gost. Hvala tebi na pozivu i ekipi Balkaninfa. Ja imam na, sad neke nove tekstove koje pišem, gde se baš kaže nikad otac, uvek hip-hopa sin, tako da pre svega sin te kulture, pa tek onda ostalo. Ako si mislio na otac u smislu tih nekih stvari koje smo radili, bilo je dosta ljudi koji su bili tu pored mene, ali stoji to da sam ja tu negde bio prvi među jednakima, što se te emisije Geto tiče, koja je to 20 godina posle počela ponovno da radi. Ne reklamiram ništa, nego... Da, ti imaš svoj podcast, da, Geto podcast emisiju. Da, koji radim u saradnju sa mojim dobrim prijateljem Đorđetom Kekovićem, koji je tu finansirao, znači sam da je sve skupo, neke stvari, kupili smo neke videokartice, bi to moglo što da radi, i snimamo u studiju Sik Tača i tako da, i tako da, i mnogi ljudi iz Sik Tača su bili kod tebe, tako, tačnije kod tebe i tvojih kolega, tako da kapiram da znaš o čemu se radi. Svakako. E sad ovo što sam prvo rekao, dakle, otac hip-hopa u Srbiji, negde sam pročitao da je u stvari, da je Bane i Sunshine-a doneo neke kasete kada je bio u Americi, da je doneo i da ste vi to nešto slušali i... Bane je, on je, ja znam da je naziv benda Sunshine nastao po prodavnici ploče i kaseta, čini mi se negde u Americi gde je on živeo, to znam. E sad što se muzike tiče, ja sam barem prvi čuo tu vrstu muzike na Radio Beogradu. Dobili su, pošto ranije se to maltene na kilo naručivalo muzika, pa ono, znaš, ne znam, to vreme je bio dance, pop neki, Michael Jackson, Madonna, ono, vladali su svetom što se tiraže tiče, ali naravno bilo i vrhunskih rock and roll bendova i tu su pustili, mislim da je to bilo na hitu nedelje, predlozi za hit nedelje, pustili su neku pesmu u delu Cool J-a koja se zove I Need Love. To je prva hip-hop pesma koju sam ja čuo. Posle sam, naravno, sledeći nedelje to odmah snimio, ali voditelj nije znao, naše kolege sa Radio Beograd, nisu znali kako to nazovu, znaš, koji je to muzički pravac, znaš. I onda je rekao, evo jedna slatka pričalica. Naravno, ja sam posle, nije bilo Google-a, nije moglo da se juri to levo-desno, ali skapiraš posle, slušajući neke druge stvari, da se to zove rap i da se to zove hip-hop. Evo sam ja čekao sledeću nedelju da ponovo puste to, da mogu da snimim, play rec i da tako učim tekst i ovo. Pritom sam bio tinejdžer i sama pesma, sam tekst pesma I Need Love i stvari koje je pisao o svojoj devojci su mi bile ono još kao... Super, zato što sam ja, tripao da se ja tako osjećam prema nekim devojkama, tako. Ali, uglavnom, sam fazom mi se svidio i onda sam počeo da tražim, da jurim, onda uskoro sam stigao do Public Enemy, do Run DMC, i onda je to sve krenulo, kraj 80-ih i početak 90-ih, po mom skromnom mišljenju, zlatno doba. Da, ti si napravio pesmu Sledgehammer iz Beograda. Da. Možda i prva snimljena rap pesma na srpskom. Pa, jedna od prvih. Znači, bilo je bendova koji su nastupali, koji su radili, čak imali skrečeve u svojim pesmama. Ja sam snimio prvo neku pesmu 87. 88. koja je bila preko čuvenog ritma Erring Beer, Rakim, Paid in Full. I ta pesma se zvala Potpuno lud, ali to nisam nigde davao, to je bio baš demo snimak, a onda sam, smo snimili drugar i ja tu pesmu, o tome kako, eto, kao nas u nekoj virtualnoj priči, u nekom snu ili polusnu, drug direktor, i profesorka izbacuje iz škole, i onda mi dolazimo sledeći dan i
zahvaljujem mi se na taj neki naš način, naravno, u svoj, kroz neki sarkazam, kroz neku šalu, mislim, to je bilo opšti pokolj, naravno, bile zebancija, nije to niko tako shvatio i mi smo vrlo brzo došli na drugo mesto na B92 listi kao demo band. Ta lista, ne možeš da veruješ ko je tu sve bio, to Kanta Kođi, Nebojša, Playboy, cela ona priča od koje je kasnije nastao on rock and roll scena koja je procvetala tamo početkom 90-ih za vreme MTS-a i mnogi su bili su Party Breakers na toj listi, bili su Disciplina Kičme, znači sad se pojavljaju neka dva klinca sa glasovima koji još nisu... Jeste se već zvali tad Who is the Best? Da, zvali smo se Who is the Best i Great M, zato što ja nisam ni imao torbu kad sam išao u školu, to je bilo u 9. Beogradskoj gimnaziji, matematička gimnazija, ja mislim, apsolutno me to nije zanimalo. Moj drugar je imao neku torbu, torbetinu, ono, i on je stalno pisao who is the best, misleći na sebe, ono, iz zezanja, dosadno mu na času i sad ono. I mi smo, tako sa tom torbom završili snimak i onda nam Maroni, producent, koji je producirao Budweisere i koji je isforsirao u pozitivnom smislu živ bas i živu gitaru u našim prvim pesmama, je, znaš, kao, sećam se kod je bilo juče, znači, pakuje ono magnetovsku traku u onu plastiku i kao, kako se vi u stvari zovete, znači što da napišemo, kad budete davali po nekim radiostanicama, kako da vas najave. Mi nismo imali pojma. I ja pogledam ono na torbu i kao, who is the best? I tako je bilo, i u početku smo bili Who is the Best and Great M, zbog baš Maronija, ali kasnije smo počeli da snimamo u nekim drugim studijima i onda je taj moj drugar otišao kao u Rajlovac, u školu pilota ili već šta, u Bosni i počeo raditi sve to. Kasnije su se pridružili neki drugi ljudi koje većinom znam iz 9. Beogradske gimnazije. I onda smo prestali sa tim šarmerskim pesmama, kako su to neki zvali, i kao nekim bendom koji je, eto tu, sa Novog Beograda ili iz grada i repuje tako nekim stvarima, čak i u nekim devojkama. Nego smo, valjda nas uhvatio taj talas devetomatorskih onih događaja i prešli malo više u ne nizkakve reklame, niti iz bilo čega, jednostavno ostali smo potrebu da budemo protiv tog režima. Da, i vi ste onda snimili pesmu Deca revolucije. Da, prva verzija, bilo ih je više, druga verzija, tri verzije su bile, treća, poslednja je bila 96. za vremenih Pištaljki. I ta pesma Deca revolucije negde je okrenula našu karijeru i naše gledanje uopšte na muziku od nekih, ne znam, ono, DJ Jazzy Jeff ili, ne znam, De La Soul, tih varijanti, Shiny Happy People do Public Enemy. I mada smo negde većinu vremena provodili na sredini, nismo bili ni ovo ni ono, ali posle kad pogledaš naše pesme, vrlo je malo bilo, sem te čuvene pesme Tablice množenja, koja je govorila u principu, znamo već o čemu, i tako nekih pesama izleta. Većinu su pesme bile onako dobar rengen, dobra psihoanaliza, čak bi se usudio da kažem, onoga u čemu smo živeli. Mislili smo da kako mi budemo stariji da će to prolaziti, pogotovo posle 5. oktobra, kada smo se maltene pogledali jedni drugi u oči, kao, šta mi sada radimo, mislim, ne možemo da se vratimo na pesme o ribama. Znaš, gotovo je sad, ide sve, znaš, gotovo, Srbija, Disneyland, Hollywood, bolje reći, na kraju ispod Disneyland. I Hollywood, i Bollywood, i Disneyland. Da, prilike, Bollywood možda bliže. Ali smo,
jednostavno nismo se nikada ono, raspali kao bend, niti posvađali, niko je otišao odlično, nego jednostavno smo bili na foru kao nema potrebe da radimo više, kao i da se bavimo nekim privatnim stvarima. Tako da. Sad ovo me interesuje, dakle, vi ste počeli još u bivšoj Jugoslaviji da repujete. Imali smo Ramba Amadeusa isto, koji je to radio onako dosta satirično, i imali smo Dina Dvornika isto, koji je tu negde da. Malo koketirao sa funkijem i tako da, dalje. Da, sa crnom muzikom. Da. Da li njih možeš da podvedeš u grupu repera? Samo da ne zaboravim, ono, izvini, da. Kad si me pitao oko prvih, to, znači čuo sam to na Radio Beogradu, ali prvu kasetu koju sam snimio, to je bilo kod DJ Andreja ili Dreja, DJ Dreja koji je bio stalni član grupe Sanše, on imao ploče i mi smo se poznavali, imali smo zajedničku drugaricu, nismo išli zajedno u školu, ali smo se upoznali ispred akademije. Ne znam da li mlađi gledalci znaju uopšte šta je akademija, ali trebali bi da se raspitaju. Blizu Rajićeve, tako blizu, im kaže. Blizu onoga što je u Rajićeve. Inače, akademija krajem 80-ih proglašena za najbolji klub, najbolji underground klub u Evropi. Velika šansa koju smo ispustili da Beograd bude i bolji od Berlina. Ali to su već sad neke stvari koje su malo više tužne nego što su za priču. I tu sam snimio svoju prvu kasetu i bukvalno zvuči kao ono, neki onaj klasični intervju, znaš, kao naučiš pet rečenica pa copy-pastuješ, ono, narodnjački intervju, ali stvarno mi se izlizala ta kaseta, razmagnetisala se. Znači, neke pesme sam morao ponovno da snimim od njega, neke pesme sam snimio na radiju, jer bukvalno se to vrtilo po ceo dan i to, ono, magnetovske trake, audio trake koji se kupovao kod Skrca, nisu mogli to da izdrže. Tako da, od Andreja sam prvo snimio i njemu mnogo hvala i danas smo u više nego korektnim odnosima. Skoro smo se vidjeli na Dorče placu, on, Bogi i ja, Bogi takođe. Da, da, Bogi, Sanšina, Bogi, da. Koji trenutno živi u Srbiji, ali došao je na dve nedelje i imali smo sve će se vidimo. A za Ramba i za Dina, pa do, Ramba je više bio tu, znači, da, on je koketirao sa hip-hopom. Sad baš, da li to možemo nazvati hip-hopom, mislim da je to više njegov način da ispriča što više stvari, a u što manje vremena. Jel da je sve to što je radio otpevo, mislim da bi pesme trajale 8-9 minuta. Rambo je intelektualac, Rambo je čovek koji je prvi uveo taj izraz turbo folka, koji je sada opšte prihvaćen, u stvari sad imamo i update-ove, tipa Turbo Džihad, što bi Ila rekao, ili neke druge stvari. Još za to vreme dok je Rambo to nazivao Turbo Folkom, tad ti je bilo cool šta je sad ovo nastalo, tako da više on nego Dino Dvornik. Dino Dvornik je veliki umetnik, velika je tragedija to što se desilo. I bez obzira što su bili u različitim pravcima, mene nekako to vreme Dina Dvornika, s druge strane smo imali Milana Mladenovića, Vladu Divljana i mnoge druge ljude koji su radili tu neku pop-rock varijantu do rock varijante. Imali smo Bajagu sa svojim, njihovim prvim albumom, tačnije Bajaga i Pozitivna geografija, to je 84. godina. Mnogi tu pesmu nazivaju prvom rap pesmom u Srbiji. Pesma se zove Pustite me druže, ako se sećaš. Da, Jeliču, da, kako da ne. Kojima, da. Dobro, znači, Pustite me druže. Da. I tu je Bajaga isto, verovatno, iz nekog zezanja su skapirali da ne treba ta pesma se peva, nego da baš treba da se ispriča tako. I meni je to neka slična emocija. Milin je to okrenuo više na gospodin Milan Mladenović, na neku beogradsku priču, neku urbanu priču sa puno emocija, kao i gospodin Vlada Divljan. Obojica nisu živi, žalost veliku. A s druge strane si imao emociju koju je donosio Dino Dvornik. To je me podsjećalo na neki funk, na nešto što je bilo lepo
zajedničkoj državi, da smo imali i taj neki miris Dalmacije, mada on konkretno nije ta priča, skroz ta priča, ali je imao neki svoj šmek. Ono što volim, recimo, da čujem s vremena vremena kod Džibonija, ono, koji je uvek ostao u nekom svom fazonu i uvek ono, kad slušaš njega, imaš osjećaj kao da ono, sediš sa njim u nekom čamcu tamo na rivi i da ono, pecaš i posle nekog vremena uz neko dobro vino i ono, ostaneš da sviraš neku akustičnu gitaru i to su svi ljudi i tako mi se događa da, ono, da su čujem to, ali kažem ti, to su sve ljudi koji su stariji, to su svi ljudi koji su imali sličnu emociju, ne govorimo o Savezu komunista, ne govorimo o drugu Titu, ne govorimo o olimpijadi u Sarajevu, ono, ne govorimo o tome da su nekako, koliko ja znam, velika većina tih ljudi bili iz srednje ili niže srednje klase. I onda su stvarali umetnost, ne govorim samo o muzici, već o slikarstvu, o književnosti, sve to, znaš. Drugo je, kad je ono, ćale ili deda neki bogati komunista i ovo ono, i kad imaš ono, celog života i šta ćeš da jedeš i šta ćeš da nosiš i zimi na Bjelašnicu ili na Zlatibor, leti na more ili u Grčku, sve jedno. Drugo je kad ti sediš u nekoj prostoriji, sediš i vežbaš, sviraš i ono kao gušiš se od dima i praviš neke pesme koje izlaze iz tebe, iz tog nekog života, iz tog nekog detinjstva. Nismo svi imali isto detinjstvo. Nismo, a jednom prilikom slušao sam jedan tvoj intervju, ti si izjavio da su Jevreji u stvari u zvezde podigli rap muziku. Pa, znaš kako, Jevreji su najveći majstori na svetu da naprave pare. Njima se desilo to što se desilo u Drugom svetskom ratu, to jeste jezivo. 6 miliona ljudi je pobijeno, ko zna koliko stotine hiljade, možda i čak milion dece i žena. I oni su, inače zanimljivo, eto, 25 miliona Rusa, koje sad svi prozivaju da su ne znam šta, ja nisam rusofil, boli me uvo, ali da nije bilo Rusa u Drugom svetskom ratu, ko zna kako bi se držao, kako bi planeta, ova naša ravna, izgledala. Da, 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 ono, kad stigneš dole negde, ono, u Australiju, ovo, ono, pilot mora da okrene nazad, jer nema dalje, ono, upao bi dole. Mislim, strašno. Ili ravna ploča, ili krivi CD, možda. Da, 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 i ploča koju kornjače jedna velika drži na plećima, mislim, katastrofa. Uglavnom, ko zna kako bi izgledala naša planeta, ali Rusi su tu, a treći smo bili mi. Znači, milion Jugoslovena je poginulo u Drugom svetskom ratu, da ne idemo dalje, to je ogromna cifra za zemlju koja je, pa malte ne 50% stanovništva, ako ne i više. I onda smo 40 godina kasnije mi ispali, ono, krvoloci ovak, ima da bilo je momenta i bilo je nekih ljudi koji su vratno radili, ali radili su to za sebe, nisu radili za naš narod. Uglavnom, da se vratimo na to da Jevreji najzad naprave pare, vide, slušaju, gledaju, imaju dobre veze, i to je lepo, ja mislim da bi svaki narod treba tako da funkcioniše. To nema veze sa religijom, nego sa parama. I oni su brzo skapirali da tu mogu i brendovi da se usuče, kao što je Adidas uskočio sa Run-DMC, tako dalje i tako dalje. I onda su oni dali jednostavno prostor i verovali da ta muzika može da... Nisu samo oni, naravno, ali u principu da ta muzika može da donese novac. Nisu oni razmišljali o hip-hopu kao kulturi, kao super, skate, DJ-ins i način oblačenja, sve to, nego pare. Onda se to kasnije od pesama se proširila cijela ta kultura. U principu ljudi, masa ljudi to ne prati dovoljno i naravno da ne znaju. Hip-hop je cijela ta kultura, znači breakdance, DJing, skateri, način oblačenja i sve to, kačketi, i to sve što možeš da vidiš, a rap je samo jedan od tih delova, znači rap je repovanje na nekom audio nosaču ili već kako sad to ide. Tako da je rap samo deo toga i kažem ti, oni su lepo to lepo zaradili i onda su posle nekog vremena
Afroamerikanci preuzeli neke stvari u svoje ruke, ali zašto bi bili treća, četvrta ruka kada oni prave te pesme. I onda su mnogi, mnogi, u prvom redu recimo Dr. Dre, Jay-Z, pa i mnogi drugi poslednjih su dobili ozbiljne pare. Ne dobili, nije im niko dao pare, zaradili su. Dr. Dre je napravio svoj brend sluški, Dr. Dre Beats, podelio ih NBA igračima da nose kad krenu u slačionicu pred utakmice, znaš, one bezične sa ono, tu su uvek nešto džuska, tu, i onda lepo su došli ljudi, ovaj, i platili, tačnije, platili su tu celu ideju i on je prodao to za 1.600.000.000. Znači, za 1.200.000.000 je Google otkupio YouTube. Tako da, ja se izvinjam gledalcima što govorim YouTube, zato što imam neki put probleme sa ljudima. YouTube se zaista pravilno izgovara, Amerikanci izgovara. Da, to je američki izgovor, mi kažemo tube, YouTube, to je poja britanski. I onda kad kažeš, da, tube je po metrovu, ali kad kažeš YouTube, onda svi kao, ljak, Kako kažeš Lamborghini. Pa da, mislim, znači YouTube, je Google je otkupio za 1.200.000.000, znači čovjek je zaradio, ok, uložio je, ne znam da je ono kao, verovatno se to radilo u nekoj Kini ili u Vijetnamu se sklapalo i ovo. Onda Jay-Z koji je postao agent nekim vrhunskim NBA igračima, otkupio klub u Brooklynu, sad je Jay-Z, ja mislim, prvi ili drugi vlasnik NBA tima. U NFL-u mislim da ima samo jedan u američkom futbolu, tu je s te strane to potpuno zatvoreno, iako 95% igrača su crnci, ali ono, to je već neka druga priča. Tako da su mnogi tu preuzeli, mislim da je taj marketing i to ludilo koje je započinjalo 94. 95. godine na prelazu otprilike između underground repa i neke komercijalizacije te cele priče, jer je bilo mesa da se zaradi novac. Dogodila se te dve tragedije da su ubijeni Tupac i Notorious B.I.G. koji su s namerom uvedeni u taj sukob, a da verovatno jedan i drugi se nisu puno pitali. Nego ono što smo pričali pre početka emisije, 7 verzija, ovaj kaže ovome, onome, na kraju se napravi drama kao da je ne znam šta. Ja mislim da bi se oni vremenom pomirili i da bi dobili mnogo, mnogo lepih, kvalitetnih pesama tokom narednih godina, ono, e sad. Da, oni su, i to je jedan simbol tog sukoba West Coast, da. East Coasta, i sad ako pogledaš koliko njih je tu ubijeno, to su stotine, da. Mi ni ne znamo da su da, to da. Stotine repera ubijene. Pa znaš koja je bila... Po onome što sam čitao i gledao u skorije vreme, naime, Death Row, izdavačka kuća u to vreme i Snoop Dogga u to vreme, sadašnjeg Snoop Dogga, Tupaka i cele te ekipe, oni su napravili ogroman novac, Suge Knight, koji je trenutno u zatvoru, bivši telohranitelj i sve to, kriminalac, ono. Oni su skapirali da postoji drugi deo Amerike. Što bi neki ljudi rekli, pa ima i tamo novca. Znači, onda su oni, bukvalno su bili na promociji Death Row Easta. Znači, to je Florida, DC, New York i sve to, znači, istočna obala. E, onda je nastao problem. Dok god je bilo kao, jes tamo u LA-u, znaš, ono, pije se, drogira se, rokaju se međusobno, bla, bla. To je sve u redu, to je neki gangsta rap, to je ovo u Njujorku, to teško može, onako. Međutim, oni su se nameračili na jedno veliko područje, to su milijarde dolara, znaš, nije to ono kao dve pekare, jedna pored druge, pa sad kao... E, kada je otvoren Death Row East, te iste godine je ubijen Tupac. Verovatno je bila želja i P. Diddy-a i te ekipe da možda oni nešto urade na zapadu, odmah posle toga je ubijen Notorious B.I.G. Tako da, to te priče kao neko se naljutio što je neko naljutio Biggie-a, pa je sad taj neko ubio Tupaka, mislim.
to su gluposti ili ne znam, ono kao, neko je teo da osveti Tupaka u Los Angelesu, pa kad je Notorious B.I.G. i pored toga što su ga upozoravali da ne ide, otišao tamo, onda su gubili, mislim, pa ne ide to tako, mislim, znaš, ono kao, nije on išao sam sa dva ortaka, ono, išao je sa ozbiljnim obzvijenjem, tako da su to uradili neki ljudi koji su mnogo iznad te cijele priče, mnogo iznad muzike. Znaš, ne ide to tako, ono što si malo pre rekao, mislim, koliko ljudi je ubijeno iz cele rep priče da bukvalno niko ne pamti. Nažalost. Pa da, evo... A život je život, znaš. Da, Tupac je ubijen faktički u centru, kod Madison Square Gardena. Da, tamo. Da. Ovo, i da to niko nije snimio, da nemamo... Ne rade kamere, a? Da, ne rade kamere, onda... Pa konačno mi da naučimo nešto zapada, a? Da, da. Ali, najgore od svega je to što, ako pogledaš, eto, taj poslednji album, Biggie je imao tu neku notu, kao da on se oprašta od... Pa, neke. Oni su znali kakav život žive, tako da nije ni čudo da veliki broj njihovih pesama se... Pominje se If I Die, Kada odem na nebo, da. Kada ovo, kada ono, jel... To je takav život, mislim, nije... Mislim, verovatno da su preživjeli to, da već bi ono, za 4-5 godina to su već bili onda mnogo zbiljni. Znaš, i obojice su imali po 23-4 godine, mislim. Tupac imao, on je 71. Znači, on imao 25 godina nepunih. Kad su ga ubili, Biggie je čak, mislim, godinu dana mlađi. Mlađi je, da. 72. Ovaj... Posle nekog vremena bi se ozbiljili, verovatno bi tu bila i neka porodica, deca. Verovatno bi više razmišljali o tome koliko ih žene izvodi iz takta nego ostali reperi. I verovatno bi se to smirilo i s obzirom da veliki procenat stanovništva na ovoj zemlji razmišlja samo o novcu, mislim da bi novac to pobedio i da bi to bilo ono ruka ruci, kao ajde kao sad da... A i kažem, i godine su tu, mislim, zamisli sad njih sa 42-43 godine kao da prave dis pesme, kao ti si ukrao, ti si, nema šanse. Da, kao Puff Daddy, eto, on je ispao još tu najpametniji, ali nekako najsnalažljivije se provao. Pa on je ono, plivao i malo ovo, malo ono, ima je dobro, ima i dan danas prijatelje belce na vrlo moćnim mestima. I shvatio da je, dakle, vetar duva. Ok je biti jedno vreme ispred kamera, biti u žiži javnosti i sve to, ali mnogo je bolje, kao italijanska mafija, ono, vrlo je mali broj kumova italijanske mafije koji su nešto slikali puno za televiziju, koji su tamo, ne znaš, si ga vidio nekad na reklami za Nike. A volili su da budu u senci i da, znaš, A tako i Puff Daddy, koji sigurno nije najpoštenije lik u toj priči, daleko od toga. Ali on je, znaš, imao neku svoju karijeru, provalio da više može da zarađuje kao producent nego kao vokal, jer je bio prosečan vokal, najbliže rečeno. Da, nije, ne deluje on baš kao nešto ekstra talentovan. On je u principu producent, on je dancer, on je talentovan čovjek sa te strane, mnogo je bolji... Možda je čak i bolji pevač nego... Pa možda, ali definitivno je bolji producent nego što je reper i onda je on skapirao, ok, jedno vreme sam bio na front line-u, sad ću lepo da se povučem, uzijem tantijeme od produciranja tuđih pesama ili, naravno, dobijam novac kao vlasnik izdavače kuće, a neki klinci će raditi za mene, što je normalno, mislim, to su svi radili... i Dre i sve to, ali slažem se s tobom da je on nekako ili bio upozoren ili znao šta će, da će se neke stvari desiti i onda je ono lay low fazon, ja kao malo da se ne pojavljujem, da ovo, da ono, jer kad pogledaš, pre bi nešto njemu trebalo da se desi, dalje ga bilo, ali opet kažem, nego Biggie-u koji je bio iskren mladi klinac, i koji je repovao onome što je video oko sebe i koji, verovatno, kao i Tupac, ne verujem da je on sad kao nešto. Pritom su njih dvojice bili maltene nerazvani prijatelji jedno vreme, znači, ta bi se ljubav vratila sigurno. Da. A kako gledaš onda na fenomen zvani Eminem? Dakle, u celoj toj priči se sad pojavljuje neki belac koji učestvuje na onim freestyle njihovim takmičenjima u repovanju i
odjednom on postaje najveći. Pa pazi, to je čista matematika, ono, na milion repera mora se pojavi jedan belac. Ovo, mada ima belaca, bilo je i pre toga Vanilla Ice, ne znam, ovo, no, to je bilo neozbiljno. Pa, znaš kako, poznata je ta priča, ovaj, on je nekako je snimak došao do Dr. Dre-a, koji je, Bog zna kako, pohvalio to i rekao, dajte, pozovite čoveka, ovaj. I došli smo na sastanak i došli do toga da Dre treba da producira prvi album i onda odatle to krenulo. Mislim, da nije talentovan za tu vrstu muzike, vjerojatno mi je to bio jedini album ili jedini kvalitetan album, ali on je posle napravio svoju izdavačku kuću i dalje, kao i dan danas, on sarađuje sa Drevom, ali ima svoju neku priču. Tako da, kvalitetan reper, ovaj, neki ga ne vole baš zbog tog glasa koji je belački. Ovaj, međutim, znam da ga u Detroitu mnogo vole, većinom naravno Afroamerikanci, sa kojima je uzrastao, tako da nije to marketniška priča, nije to ono kao, aj neki belac da bude ono. Jel sam gledao intervjue sa mnogo ozbiljnim facama svetskog hip-hopa, kao što je Redman, kao što su mnogi drugi ljudi, koji kažu, na šta, ono, 11-12 ovaj, Emmy nagrada ili nominacija za Emmy, mislim, znaš, kao, nemoj da se zezamo, nije to njemu niko dao zato što je beo, nego zato što je kvalitetan, ovaj. Naravno, ima i crnih izvođača koji, kao, šala, šala, kakvi, ono, belci ga progurali, međutim, znaš, on ima karijeru, evo, preko 20 godina, znači, da je neki marketnička neka prevara, vrat mi je to bio album 2, uzeo bi neku lepu kintu i... Sklonio bi se, da, ostali, da. E onda, nekog smatra da je baš pojam 50 Cent, u stvari počela ta komercijalizacija rap muzike, kada se on pojavio sa tim tekstovima, nekim malo... Pa, ne baš kad je to bilo, pa verovatno nisu tekstovi koji ćeš da prepričavaš 20 godina kasnije svoje deci, kao što možeš da prepričavaš Tupaka. Ovaj, i mnoge druge, naravno, ne samo Tupaka i Biggie-a, nego milion drugih izvođača. Pa, on je, ako se ne varam, i taj njegov prvi single, ja mislim i najveći hit koji ima u karijeri, In The Club, to je Dr. Dre producirao. Eminemova izdavačka kuća je ga izdala, pošto je Eminem skapirao da je ovaj talenat. I taj njegov prvi album je bio super, ne zbog samo produkcije, nego i tekstovi su bili dobri, nije bila klasika ona, nije se mnogo opterećivao politikom, nije se mnogo opterećivao crncima u getu, nego je bilo ono... Više o sebi nešto. O sebi, da, da. Uzmi pare, beži, to je to. I to je bilo zanimljivo za to vreme. Znači, bilo je komercijalno, s druge strane nije bilo baš ono samo priče o onim zgodnim ribama na spotovima i ovde i onda i sa koliko je riba bio, s koliko nije, većinom s koliko je bio. Ovaj, e sad, posle toga, eto, on je ušao posle u biznis, u modu, u filmsku produkciju, razne stvari, čak se čuo nešto da je bankrotirao, pa ovo, pa on, mislim, ne izgleda mi kao čovek koji bi tek tako mogao da bankrotira, ali imao je tih par loših stvari koje pre početka muzičke karijere ili na samom početku kad je ranjen u glavu, verovatno je, osetio koliko je, kada je smrt blizu, kako treba se ponašaš posle toga. I onda je malo, kad slušaš njegov prvi album i posle toga ono što je radio sa Dreom, to kao da su dva različita izvođača. Da, i sa ovim Timbalandom. Da, sa Timbalandom, mislim, da, to je već posle High Class, to je Justin Timberlake, Timbaland, Nelly Furtado, to je već prva liga svetske produkcije, on uspio da dođe do toga, a i ovi su imali nešto, znaš, kao, ljudi većinom mlađi, kao, ok, 50 Cent sa njima, kao. Tako da, ali nije mi nikad bio, čak ni među prvih 10 ni dalje, ono, što možda sam ja u to vreme bio više, ono,
kivan stvarima koje se događale u ovoj zemlji i kivan ošto stvarima koje se događaju u svetu, jel sve nekako... Pitaju mi ljudi zašto pratiš toliko što se događa u Americi? Pa zato što sve što se dogodi u Americi posle nekog vremena mi pokupimo. Znači, sve najgore, naravno. Zato i kažem, niti sam amerikanofil, niti sam rusofil, zato što ja sam na foru da treba uzimati najbolje od oba sveta. Znači, ako su Rusi dobri u ovome, u onome, ne znam, ajmo to kao da kopiramo. Ako su Ameri dobri u marketingu i, ne znam, u ovome, onome, i da napravi neki show, ono, ajmo to. Ako, ne znam, ako Kina pravi najbolje kanalizacije, lupam, da ne misliš da banalizujem stvari, ali nema veze, ajde njih da otkupimo cevi pa da uradimo, da smo moderni, razumeš, ono, znaš, ono, ali... ne, ono, odmah čim nešto kažeš, onda si rusofil, ovo si, ono, znači, jednostavno, ja sam, eto, više sam bio ogorčen onim što se događalo, jer nisam kapirao celu priču. Sad mislim da sam dovoljno informisan da mogu da skapiram, a to je da, ono, iluminati, to je sve, ono, kao, ne znam. Ali to da se bogati ljudi i ljudi koji vladaju ovim svetom uvek klade na obe strane, to je tačno. Znaš, ne možeš da izgubiš. Dajem para Trumpu, dajem para Hillary. I preveliki je rizik, s obzirom koliko je prevrtljivo kod njih glasačko telo, da ti sad forsiraš jednog ili drugog kandidata. Nego forsiraš oba, ovaj ti posle vrati u naravne 4 godine, pa onda nađeš opet nekoga koji se pita. Evo, zanimljiva stvar, ne znam koliko vaši gledalci prate, ali vidim da su dosta, da dosta prate stvari koje se događaju, ne samo u Srbiji, nego šire. Znaš, sad imaš, bukvalno, stvari mi ovde gledamo kao medije i pratimo i kažemo, jebe, kao nemoguće, gde ovo ima, kao, ima, na žalost ili na sreću našu, recimo, imali smo Baracka Obamu, koji je kao prvi crni predsednik u Americi, rasizam više ne postoji, ćao zdravo, ono. U trenutku kada je on silazio s vlasti, tačnije silazio s vlasti, ono, izabran je drugi predsednik, Sjedinjene Američke Države su bombardovale 7 zemalja. 7 zemalja. Pazi, sad ti, da li ga bilo, neću da pokazuju na ovu stranu, ovde je Beograd. Ili nije Beograd, šta je ovo nešto? Nije, nije. E, onda možeš... Ali Zagonetka koja je... Zagonetka, da, ovo je sve, ono, 5 gradova skapiran u jedan. Znači, sad ti kao 7 zgrada ovde da srušiš, pa, brate, imaćeš ozbiljne probleme na sudu da objasniš se. On je bombardovao 7 zemalja. Preko 500.000 dece do 5 godina starosti je samo u Iraku poginulo za vreme vladavine prethodna 3 predsednika Sjedinjenih Američkih Država. Bill Clinton, Bush mlađi i Barack Obama. 12 miliona ljudi ukupno. I broji se i dalje. I znači, čovjek je bombardovao 7 zemalja, šta se desilo? Dobio Nobelovu nagradu za mir. I to pre izbora. Pa da, pre onog drugog mandata, ali u principu i tad se bombardovalo. Nisu bombardovanja krenula u 7. mandatu. Ne, on je samo nastavio. Afganistan, Irak, kolji, ubija i tamo decu, zato što treba, znaš, treba nam nafta, treba nam ovo, treba nam... Venecuela isto, mislim. I on je čovek koji je za mene fašista. Ja ne mislim da je kao on šmeker, lepo hoda, pleše sa svojom ženom, super. Da li pleše onaj bračni par koji je poginuo od drona koji je naletao i raskokao ih sve. Mislim, to što je on kao 7 zemalja, Nobelova nagrada, Henry Kissinger, čovek koji je bio jedan od glavnih ljudi koji je... Projektor. Projektor američke politike koji je onako iz zezanja želao da proveri sa svojim podjednako zlim kolegama kako u Vijetnamu i u Laosu i još nekim zemljama, kako to je hemijsko oruđe, kako to šljaka, kako se ponaša ljudsko telo kad ga, mislim, znaš, na mestu... Nema čoveka. Neko je to rodio, tog čoveka, ili ako je još gore dete. Oni su bukvalno uništavali tamo, pritom to je bila 71. druga godina. Ko je, što mogu si, ti i ja nismo mogli, ali
ljudi koji su to čitali, ko neki rat tamo, Ameri se s nekim bore, ubiše 3 miliona ljudi, ni za šta, ali ono, to se mogu čitaš u novinama, mislim, na školu. I on je dobio Nobelovu nagradu za mir. Isto su Kissinger, fašista i ubica, Barack Obama, fašista i ubica, i, recimo, Ivo Andrić. Naprimjer, mada je on dobio za književnost, ali znaš što hoću da ti kažem. To je sramota. To je... I onda ljudi kao, ok, kao nema više rasizma u Americi, ono, rasizam nikad jači, ono. Barack Obama je bio poslednji stepenik i setup, kako oni kažu, da se probudi rasizam u Americi i da dođe nekako Donald Trump. Dobro, i Bob Dylan isto, Nobelovac, koji... Pa to kažem, pa i sad izjednači njega i ovo dvojicu fašista, a ima ih sigurno još. A misliš li da je Trump došao upravo na fonu tog rasizma koji je stvoren za Obama? Da, pa ljudi su mislili da kad je Obama postao predsednik, znaš, gotovo, ćao, kažem ti. Međutim, svi oni glasači koji nisu bili za Obamu, a možda nisu imali za koga da glasaju, su se navatali na tu priču napravite Ameriku velikom ponovo. I da ništa nije valjalo kad je crnac bio predsednik i ovo i ono. I zašli su na izbore, jer su osetili kao ček, možda nam bude žena sledeći predsednik, znaš, kao 8 godina crnac, sad 8 godina žena, pa neće moći. Mislim, žena ili muško, sve jedno, potpuno. I jednostavno se raspirio taj duh rasizma te kada je Barack Obama postao predsednik, znači desilo se suprotno od onoga što su ljudi očekivali. A da ne pričamo o bračnom paru Clinton koji je, pa verovatno, u mnogo ozbiljnoj konkurenciji, verovatno dvoje najodvratnijih političara, znači, to je, mislim, Clintona kad vidimo 99. godine ovamo, povraća mi se najiskrenije, znači, a njegova supruga je išla po Beloj kući, cupkala i hvalila sa svima da je ona imala izuzetno, tačnije, najveći uticaj na svoga supruga i uticaj koji je prevagnuo da se bombarduje Srbija. Mi smo toj ženi dali 2 miliona evra za kampanju. I to ne bi bilo ništa loše da je to prošlo kroz Skupštinu i da su, znaš, ali ljudi kad bi, čak i ovi najtvrdokorniji SNS-ovci bi rekli ček, daj, mislim, pristali bi, vjerojatno moraju da glasaju, jer se tamo vidi ko glasa, ko ne glasa, ali već posle toga bi bilo ono, daj, kao, znaš, sećam se 99. Znači, ono. Tako da su to dvoje ljudi fašisti koji su na platnom spisku banaka, Wall Streeta i sve to, i to su onda samo, znaš, ovi daju Trumpu, onda daju ovo i ono, znaš, mislim, ona žena koliko uzima 300-400 hiljada po nastupu, znaš, kao ono, drži predavanje, o čemu držiš predavanje, majke. A Clinton je zaradio, ko zna koliko on čovjek ide, drži predavanje, sve to, svetsko miru i kako treba, to idu sve. Tako da, ja sam mislio da nas neko mrzi i ovo ono, nas niko ne mrzi, jednostavno nas gledaju kao, šta mogu da uzmu? Znači, ne mislim da smo mi neka potrčana strana, samo mislim, u stvari siguran sam, da Srbija nije izgubila rat ovaj 90-ih, nego izgubila marketinški rat. Znači, sad ćemo ovako, jel ćete vi ovo, ono, aha, znači, ovi su dobri, ovi su loši, kao u westernu, ono, bad guys, good guys, ili suprotno. E, vi ćete da pobedite, pošto tamo će da bude, a ovi će da budu narednih 10 godina krivci, pa će onda da kažemo, ma ne, ovo je sad nova generacija. Znači, sad ovi novi građani Srbije su okej, znači oni nisu nacisti, fašisti, ubice, ovo ono, ali ovi tamo 90-ih, to se nekako, baš oni su, ono, naš, ne znam, to će se kroz neko vreme promeniti i ljudi znaju da narodi bivše Jugoslavije nisu fašistički narodi, već narodi koji su mnogo, mnogo izgubili u ratu sa fašistima.
Pa evo, imamo, ali imamo sad i ovu, najda kažemo, najbolje rečeno čudnu izjavu predsjednice Hrvatske, koja kaže da su Hrvati najviše po glavi stanovnika imali žrtava zbog fašizma. Da su oni dali najveći doprinos. Pa to bi bilo tačna izjava, fašizma. To bi bila tačna izjava da Hrvatska ima dva stanovnika. Znaš, pa da je jedan poginuo, pa 50%. Znači, nije baš. U milion ljudi koji su poginuli u Drugom svjetskom ratu od fašizma najviše, najveći broj je bilo Srba. Ne mislim Srbije, ja Srbi, nego Srbi su bili, zato što su i ovaj... To je ta, ona, pričali smo pred emisiju, neodgovorna strana kod Srba, što nisu jedinstveni, maltene ni po jednom pitanju. Da li ga bilo da padne jedna bomba ovde, ponovo, bili bi jedinstveni, tekako. Ali, zar moramo mi da budemo jedinstveni samo u situacijama kad nam je ono sekira na glavom? Kad bukvalno vidimo smrt i čujemo. Ovaj, to je loše, znaš, kao, valjda bi trebalo da budemo jedinstveni oko naše dece. Da. Oko sistema obrazovanja, oko zdravstva. Čini, da li ti se čini, kada pogledaš, dakle, to što kažeš, da treba bomba da padne, da čak... Mislim, ne treba volio bi da postoji mogućnost da bomba ne padne, ali samo da osetimo taj strah, onako, ček, pa ne smeta meni sad toliko što se ti zove ili one partije, ili zove one emisije, nego... Aj kao sad ćemo mi da budemo cool, naravno 2-3 meseca, pa ćemo posle kao opet da se mrzimo, po znacima navoda. Ne mislim konkretno naravno tebe, nego uopšte, znaš kao, tad si mogu da vidiš kao, ne znam, predstavnike Demokratske stranke i SPO-a koji sede sa predstavnicima SPS-a, ovaj, piju kafu, šta ćemo, kako ćemo, znaš, ono, znaš, to je situacija koja... Nažalost, samo u takvim okolnostima mi izlačimo najviše od sebe. To je, nema onda veze s mozgom. Onda... Da. Ali primećuješ da je to do te mere različito, dakle, od toga da nekom hoćeš da, ne, za neko hoćeš da daš život kada je takva loša situacija, do toga kada nema bombi, katastrofa, druge prirode, da čak nema ni one najosnovnije empatije, ono, tipa, da. Sačekaj da prvo izađu svi iz autobusa, pa onda uđe. Da. Pa to ti je ono, toliko izokrenuta, nevjerojatna situacija, da sad kao bomba ti visi nad glavom, ti voliš ceo Beograd, celu Srbiju. Navodno je mir, nema rata, zato što nismo mi tako odlučili, niti smo ga želeli, ali naredili su nam da više nemojte, deco, da se zajebavate, sad smo se podelili, sad imamo 6 zemalja sa 6 nekih predsednika, ne mislim samo na gospodina Vučića, nego i ranije. Znači, sad smo to mi sad podelili, pa će malo ovi da budu vlasti kod vas u Bosni, pa će malo ovi da budu vlasti kod Hrvatskoj, malo će u Srbiji, ovi, ali ovaj, sad je ta nevjerojatna situacija o kojoj si ti pomenuo da ovaj, bomba mora nam bude nad glavom da bi mi voleli sebe, a pre svega da bi voleli druge. Ta empatija o kojoj pričaš. Ako te situacije nema, onda mrzimo druge. Onda apsolutno ovaj, nemamo... Ne, čak nije to ni empatija. Mislim da je empatija loša stvar u prevelikim količinama, ali nema osnovne kulture prema sugrađaninu prema, ne mislim samo na Beograd, mislim, meni je građanstvo čista geografija. Iz nekog zaseoka u Srbiji neko može da bude, ono, doktor nauka, mislim, imaš u jednoj ruci imaš mobilni telefon, možeš da znaš sve. Tako da ne mislim to kao Beograd je ono, meni to sranje sve. Ja mislim da za ljude koji stvarno vole Beograd, koji su došli odavde, koji su rođeni ovde, imaju pravo da kažu za sebe, da, ja sam ponosan, sam Beograđan. Ali ne u smislu, ja sam ponosan zato što ovaj drugi seljak i nema pravo da bude u ovom gradu, ne. Ponosno si onim gde si rođen, ali super, ono kao. A dolazimo do toga da u nekim, nazovi, normalnim uslovima mi se najgore ponašamo. Evo, vidio sam danas starica, 91 godina, ovaj... prešla pored neobeleženog pešačkog prelaza, ja se izvinjam što se smejem, ali stvarno jeste, ono,
više smešno nego tužno, ne znam šta bih rekao, i nije platila kaznu. I dobila je, evo, da stiglo je rešenje 5 dana zatvora. Žena 91. godinu ima, pazi, prešla je pored obeleženog pešačkog prelaza. Pa šta ovi svi su radili zadnjih 30 godina, to nije, ja ne znam koje je to red veličina, mislim da je to ono atom jedan u odnosu na sve ovo što su radili. Znači, nema političara koji nije dobar više od milion evra pa na gore, mislim. Ne mislim samo na ove koji su na vlasti, nego i koji su bili pre toga, i oni su kragom, i oni su vrata bili, znamo svi. Ali, ovaj, i sad kao neka žena od 91. godinu treba da bude 5 dana u zatvoru. Pa bolje ubite, ona. Mislim da bi joj više to prijalo. Ne znam, gospođe, ali verujem da je nešto slično tome. A ti si izdao prvi album tek 96. godine. To je bila zanimljiva godina, jer je bila, kažemo, godina mira posle ratova u Jugoslaviji. Nazvao si album Welcome to Belgrade. I, da. Nekako se čini da je tada bio taj period kada je prošao Dayton, pa kao evo mi smo sad ponovo prijatelji sa Zapadom, onda navodno je krenulo bolje čitavoj zemlji. Kako da izgledalo jest tada? I već kraj godine Ćao. Kreću, da. Pa znaš šta, mi u principu taj album smo nazvali Welcome to Belgrade zato što smo sva četvorica plus Ivana je bila tada u bendu, Ivana Peters. Svi smo Beograđani. I onda je to bila naša, naš poziv, dobrodošli, kao u smislu... A i tada su i pale sankcije. Upravo tako. One, znači, one a možda smo im, se mi negde obrćali sami sebi, kao. A i dobrodošao ponovo u svoj grad. Ovaj, i... To je u principu bio album koji su bili i dosta demo snimaka koje smo mi radili, ono što sam ti pričao s početka, pa su ubačeni album i tu smo snimali još, ne znam, 5-6 originalnih novih pesama i ovaj, krenuli u tu priču ponovo. Većina smo ranije bili na B92 na listi, na Radio Beograd, na Studio B, dok je postojao. Ovaj, i eto, To je bila ta priča. Prvi album već kad imaš to na CD-u i kad izađe kaseta, to si kao... Po defaultu si kao, je sad ozbiljan band, znaš, kao, nisu demosnici, nisu magnetofonske trake, sad nosiš tamo nekom baći, tražiš ga po kancelarijama da bi ti on se udostojio da uzme magnetofonsku traku, nego odlaziš sad u emisije, ovo, ono, CD, dobro da. I bilo to možda i najbolje vreme benda, onako. Bili smo dovoljno mladi, nekih 25-6 godina, da uživamo u tome što radimo, a s druge strane smo bili i mladi za mnoge druge stvari, znaš, ono, kad su nam se otvorile neke... U to vreme da je bilo društvenih mreža, mislim da bi mi bili bar sa ovim najpopularnijim bendovima trenutno u Srbiji. Imali smo dobre pesme, eto, kao kažem ti, nego ono je bilo, snimiš spot, najčešće samo za jednu pesmu, vuci ono traku, odeš do trećeg kanala, oni sačekaj tu, pa onda odu tamo presnime, na njihovu betu, pa ti vrate, pa nosi ovde, nosi onda, mislim, sad ono, buf, ono, okačiš spot na YouTube i ovaj, i staviš neki event ili okačiš na ovim društvenim mrežama u roku 24 sata, svi znaju da si izdao spot, svi znaju koja ti je pesma, ako je dobra pesma, završio si tezgu tu, tezgu ovde, tezgu ovde, mi nismo. Mi smo nastupali sa brzim bendovima Srbije, to je ono što ti pričao u samom početku. Znači, to su bili koliko muzički, toliko i politički nastupi, znači, nisi imao ti tu kao, ne znam... E, su vam pravili probleme negde za nastupe, zato što ste bili, a da kažem, opozicijani? Pa nisu, zato što su tu dolazili, znaš tako, mislim, ni... Ovaj... Čini se da Milošević nije toliko, da kažemo, kao da nije, kao da ignorisao... Bilo je ispod njega. Da, da. Ne poredim se, naravno, ali ovaj, Mićko Ljubičić je prišao, ovaj, kako bre, naš kapital i novinar, kako bre, nikad niste imali problema, ono, imali ste predstave koje su bili, mislim, svaka predstava Indeksa ovog pozorišta je bila, ili ona stara ekipa iz Jugoslavije, Franjo Tuđman, ili je bilo ono, Sloba i njegova supruga, jeli, i ovi, svi.
I kaže, ne, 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 oni su, njima to bilo baš zanimljivo, ono, valjda, znaš, onaj koji u predstavi, onda ovi koji nisu u predstavi, onda ga zajebavaju. I tako nešto, kao, nisam ja, mene ne pljuju u predstavi, baš mi briga. I kaže, dolazili su u backstage, kao, super, gledao sam, umiru samo smeha. Mičko pričao, Mičko treba verovati. Ovaj, e, tako smo mi nismo predstavili nikako, znaš, znaš, da smo napunili Marakanu, onda bi bilo drugačije, a, lupom, sad, na primjer, Pionir, ili tako nešto, to je već bilo drugačije, ali ti kad nastupaš ono, na nekim mestima 200-300 ljudi, gde nastupaš većinom i sa drugim bendovima i pritom je 100% rap publika, ovaj, to je pozitivna energija, znaš, ono, niko ne radi što tamo, nikad nismo imali neke zabrane. U Beogradu jesmo nekim TV stanicama, ali mogu ti ispričati anegdotu. Ovaj, izdajem album za Centar scenu, gde sam bio i muzički urednik, ali nisam zbog toga izdao album, to je bilo. I sad, ovaj, Centar scena je tad radila sa Pinkom, ovaj. I ja uradio nekih 4-5 pesama čisto za svoju dušu, kao neki maxi single. I tu je bila neka, ovaj, ljubavna pesma pod nazivom Reč, to se tamo nekom svidalo, ono. I onako, laganica, oh, ostavila si me, fuck you, ovo. Ali je lepa pesma, ono. I to je neko čuo i kao, ovaj, ništa, ono, poslali su u Švajcarsku na rezanje CD-a. Znači, jedno, ne znam, počinje tiraž je bio ono 2000, ono. Međutim, umeđu vremena je neko uzao stvarno preslušao taj disk i pogledao prvo remasterovane najveće hitove Who is the Best, gde je sve antirežimsko. Oni, sve moje ostale pesme, sem te ljubavne, sve su bile ono, znaš, šta da radimo, ono, stigli im diskovi, moraju da spakuju to, moraju da, znaš, mora to da prođe kroz neke knjige, ono. I onda sam ja napravio promociju i tačno se sećam da sam uspeo da spasim jedno 300-400 diskova u kutijama, ubacio jugiće u gepek, a ovi ostali diskovi su vratno negde, ono, spaljeni ili stajali po nekim budžacima, ovo. Ne znam da je to baš bila Milica Mitrović da je ona nešto intervenisala, ne verujem, ali neko je kao, dobro, ne možemo izdajemo ovo, kao, ne može kao, ono, marš slobo, marš pesme da izađu za Pink. Tako da, eto, ta jedna ljubavna pesma me spasila. Izišao je taj album i, eto, to je poslednje nešto što sam uradio, to je, znači, 2007. Da, a do oni sada. Su, pa da, bilo je, dakle, toga tada. E sad, kod tebe je, dakle, u bendu pevala Ivana Petes, odnosno da. Ivana Negativ ili Ivana Tap 011. Ona je posle prešla u Tap 011, ona je čak jednom prilikom rekla da ste se vi naljutili gadno na nju, pa ste onaj spot Baby, da ste tu nju prozivali, da ste vređali i tako dalje. Čuli smo se oni ja mnogo puta posle toga i fora je bila u tome što ona nam se nikada nije javila, znaš, ono. Mislim, ona i ja se znamo, ona, išla je sa mojom Švecom u Zemunsku gimnaziju u jezičku, i kad god zapali škole, i kad god je nešto, ono, gubili smo zadnje dva časa i to, onda on je blek od moje Švece, ono, tako da sam ih znao, ono, kao klinke sa 13-14 godina. Ovaj, ona je otišla iz benda tako što nam se nije javila, samo je, ovaj, prihvatila ponudu Tapira i ja mislim da smo čak i mi čuli to negde ili smo čuli pesmu njihovu da ona pevala. Ja se stvarno više ne sećam, to je bilo pre više 20 godina. I to nas je baš me to smorilo, znaš, zato što smo im mi dali platformu za dalje i nije niko problem da kaže, slušajte, momci, ja sam mlađi od vas, meni se ta neka rap, funky, dance varijanta više sviđa. Dobila sam ozbiljnu ponudu ljudi koji su ozbiljan bend. Važiš, bre, sve okej. Okay. Znači, valjda, ne znam, i ona je bila klinka tada, ono, kao, i valjda njoj je bilo lakše da saznamo iz novina. Tako da ništa, posle toga se to sve smirilo i čak smo nešto bili u nekim dogovorima da radimo zajedno pesmu na mom albumu. Možda će biti nešto toga, ono, vidjet ćemo. Ali smo ostali u korektnim odnosima, ono. A ti si rekao... Mislim, ja, ovi ostali članovi benda je slabije, znaju. Da. A ti si jednom prilikom isto rekao za, upravo za grupu Tap 011, za Milana iz te grupe, da je on dobar reper, inače. U to vreme najbolji.
U to vreme najbolje što smo on i ja blejali često, žao mi što se više ne čujemo, to je njegova krivica, pošto mi se ne javlja. Šao mi se, Milanče je dobar, ali stvarno mi se ne javlja. Uglavnom, cirkali smo ko njega rakiju milion puta, opustošili tavan njegovog oca i slušao sam kako radi pesme i kako je pravio tekstove za tapire, to je neverovatno. Piše tekstove za tapire preko pesme Ice Cube-a i to nije instrumental, nego preko ide vokal Ice Cube-a što mora da smeta. On je bio takav sluhista da je i tako da neke od pesama, ja ne znam, ne znam tačno, ali možda neki najveći hitova njihovih su možda pisani preko Public Enemy, Ice-T, Ice Cube-a, nemam pojma. Uglavnom, mozak tog benda, ne kažem da su ovi ostali daleko od toga, Pere i Đole, bilo što loši, ali ipak je tu Milan bio glavni. A posle kad si izdao ovaj drugi album, Play 98. Tu je opet jedna muzička zvezda bila kod tebe u bendu, Ana Stanić. Da, ba nije ona bila u bendu, ona je... Ona je pevala, pratit. Sad ću ti ispričamo, to malo ljudi zna. Mi smo tad već hteli da iscimamo Ivanu da nam peva. Kao, znak pomirenja. Sad ona, ne znam da li ona nije, još ona nije mogla ili je... Ili bi imala probleme sa tapirima i ovo, ja ih njih uvijek zovem tapiri, pošto... Tako su oni i počeli. Pa da, pa i Milan mi je rekao, Džano, ne mogu ni dan danas sebi da oprostim kako me ovaj menadžer, prevarant, ono najgori na svetu, ubedio da se više ne zovemo tapiri, nego tap 011. I meni su, ja zato uvek kažem tapiri. I šta je bilo ovo, ono je bilo obećalo, pa sada nas nešto ne ispali, ono okrene Anu Stanić, pošto su one sarađivali u to vreme, i Ana kao treba neki pratići da se odrade, i ovo ono, who is the best, bla, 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 idi tamo u studio, u Avalskoj, tamo iznad Slavije, i ono došlo da je kao ispoštovala jednu pesmu, je odradila lead vokale, mislim, jednu, dve pesme pevala prateće, i tu je bila Marie Marie, koja je super, ono, devojka, mislim, ja kad sam je vidio prvi put, mislim, ono, pankerka, čirokana, naranđasta, obrijana, sve sta mi ko, ne znam se ko nam je poslao, šta je ovo, međutim, devojka kad je sela da peva to, čuje se odmah talenat, tako da, nismo nešto pretrano, ali s vremena vreme možda razmenimo neke poruke, ono, ili neki lajk mi pošalje na Facebooku i tako, ali nismo se videli dugo, ono. Ali je divno, da je divno. Devojka Ana Stanić je super. Došla, otpevala, što se kaže, popeli kafu, ispričali se ovo. Žao mi je što jedan naš remix našeg DJ-a, DJ Kamrutija, se nije pojavio na njenoj ploči. Pošto sam video njenu reakciju kad je čuo pa tu pesmu. Dala nam je svoje vokale. I onda je Kamruti uradio neki R&B, neki, ono, hit jedan u jedan, ali ne ono, nego baš R&B, ono. Ono što su radile K2, kad su samo, više još crnočki zvuk, i ona je oduševila se devojka, međutim, neki ljudi iz njene ekipe, kada su radili njen album, su maltene bili kao, ne, neko, znaš, ili mi, ili oni, ili tako nešto, mislim. Uglavnom, to bi bio veliki, veliki fazon, ono, u tadašnjoj Srbiji, 96. 7. uradiš jednu skroz, ono, Mary J. Blige, soul to soul, ono, skroz neki R&B sa primesama solo. Ali dobro, možda ćemo sarađivati, ono, ona i dalje fenomenalno izgleda, i dalje cool, ćao desi, ono, dobro, ima 25 godina, mislim, kad će, ako neće sad dobro da izgledati. Da. Ali stvarno, ono, stvarno uvek korektno, ono, kad se čujemo. I tada, kad ste vi nastupali, dakle, bili ste, kažemo, na jednoj strani vi, koji ste se bavili tim rapom, bio je tu i Gru, onda pomenuti Sunshine, Robin Hood, Sia, i tako dalje.
Onda, posle ta neka druga generacija repera, kada je Juice se pojavio, struka. Dobro, bio je tu i Voodoo Popa i tako dalje, u toj jednoj od prvih. A imali smo na drugoj strani dance muziku, gde se isto repovalo. Džogani. Ja, Džogani, Funky G, Dr. Iggy. Dača. Da. Kakvi su oni po tebi bili? Jeste vi negde pa, znaš kako, ja sam... imali smo neke zajedničke koncerte, znaš, to... Kad vidim na Facebooku neke plakate koje ljudi izvrče, ono, iz Budžaka, imaš neke nastupe gde, ne znam, ono... Sunshine, Robin Hood, Struka, Gru i, ne znam, tipa Funky G. Na primjer, a sad, pa, znaš, da me neko ne hvata za reč. Ali nismo sarađivali u pesmama, ali su se poštovali, znaš, ono, nije to bilo poštovanje sa strane muzike, znaš, ja nisam mogao, baš kad sedim sa drugarima i blejimo, nije baš da sam slušao tu vrstu muzike, da mi je to bio prvi izbor, ali sam i poštovao zato što jesu sa poštovanje ti bendovi. Ovaj, zato što su uvek bili korektni, desi, šta ovo, ono, mislim, Džugani ništa nije znao o muzici, znao je da Đuska i sve to, ali na njegovu žalost nije znao da peva i onda više tu bio on producent cele priče nego da je to bila neki njegov bend, ali kao ki zvao se Džogani Fantastico, po onoj njegovoj plesnoj grupi ili šta je već imao. Ali on je repovao tu nešto. Pa jeste da. Nešto, ono, može to da se nauči, ono, 100 puta probaš, pa se malo iseče, pa se malo do... mislim, oseti se to, ali aj kao, mislim, bolje je ispalo nego da je pevao. To ne verujem, ne bi mogli da ga spasu i da ga iseku dovoljno i ovo ono, što ovi kažu, autotunuju sad novo. Ali smo imali korektne odnose, ono, malo se pokvario odnos ovaj, među nas i Tapira posle toga, ali to je vrlo kratko trajalo i to nije bilo ono ništa. Ja sam sedao sa njima trojicama, oni me još zezaju kao, jel joj ćete nas izvrkati tu negde ovo, naš neko zezanje, tako je to i prošlo. A, bio je onaj Lee Man isto. Da, Lee Man je onaj bio. Pa to je taj mi ekipa, što sam ti rekao, vrlo pozitivna stvar koja se desila tamo sredinom 90-ih, pa do kraja, tačnije do kraja... Do 2000-te. Do bombardovanja. Do bombardovanja, kada je postala ta MTS, muzička televizija Srbije, naš, ono, kao naš panda na MTV-u, i tu si imao list od prvih 20, tu si imao Deca loših muzičara, Playboy i... Sunshine, Gru, Who is the Best, Zabrano pušenje se vratilo, Bajaga, EKV, Čorba, Vlada Divljan, novi bendovi, Direktori, onda masa tih bendova koji su izašli od negde, ono, iz celog tog ludila, što ti kažeš, posle sankcija i posle svih tih ratova, kao da su ljudi, prvo što im je palo na pamet, ajde da prebacimo to nekako u muziku, ono, i onda su ljudi sa MTS-a radili fantastičan posao. Da je to zaživelo, a nije, mi bi imali najjaču muzičku scenu, pa, u ovom delu Evrope sigurno, a možda i šire. Možda i Britanci i Francuzi bili jači zbog para, ali po raznovrsnosti muzike i po kvalitetu ne bi bili jači. A kakve su te matrice bile od tih dansera? Jesu to oni pravili ili je to uzimano? Pa i bilo je par studija u gradu koji su radili ono, po kalopu. Ono, I zato su Tapiri bili najbolji i najpopularniji, zato što su bili najduhoviti, drugačiji su tekstovi imali od svih, i nekako su oni to vukli na... priznavali za sebe da se zajebavaju, da prihvate ozbiljnu muziku, ali jednostavno to je njihov muzički izraz, da ne budu previše ozbiljeni, te da se trude. Iako su oni krenuli, to je zanimljivo, oni su imali neke baš ono antirežimske pesme, ono, Tapiri, ono. Znači, to su bile dobre pesme, to su meni najdraže pesme njih. Onda su posle ti likovi saznali ko piše te tekstovi i šta radi i onda su cimali Tapire, pogotovo Milana, da im rade nešto tekstove, znam da je radio za Daču i za još neke ljude, za Džogani, možda ne znam sad sve za koga. I bio je najbolji u tome, bio je najbolji u tome. Jednom se desila anegdota, sad to je prošlo vreme pa mogu ljudi da znaju, kad smo sedeli Milan i ja, i tek počeo cirkamo neku rađu i zove ga Dača. I kao,
I čuje me ovaj fuzelena. Rekao, šta je bilo? Pa ja sam običao dači neki tekst, on dolazi za pola sata taksijem ovde. I predam vam ovde, i Milan. Bez slušalica, bez ičega. I on dolazi dači, dači. Bio super, ono momak, ono ko. Ovaj, i ko je desite, ono je desi, znači kao, je li gotov ono, tekst tu? Da, da, tu stoji već par dana. I, ono, još se suši. Da, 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 i oko, oko, maturi, do jaja, uf, kako to. I ode, vrat, doma, kintu i ode. I ovo kad se setim Dača, ono, setim se Ksenije, divna, divna, divna osoba. Ovaj, mnogo mi je bilo žao kad sam čuo to za nju, ovaj. Ona inače, eto ti još jedna ekskluziva. Koliko broja? 2000, ali daj za ekskluzive. 3000 za gospodina. 3000 za Džankića, da. Ovaj, ona je bila šef plesne grupe Who is the Best, možda veruješ. Mi smo za novu godinu Doma omladine nastupali, odmah čim smo ušli u Doma omladine, svi su se okretali za njom. Svi, apsolutno, ja to nisam vidio nikad u životu. Znači, nije ono bilo nešto gola, polugola, kao spremna za nastup, ne, došli smo u ono, civilnoj uniformi, kao. I imala je takvu neku karizmu, takvu privlačnost, ovaj. Mi smo postali dobri prijatelji. Ona imala tad nekih 16-17 godina, kad je džuskala za nas. I posle me zvala kao Džano, kao ovaj, rođendan mi je, pravim u džajevom klubu, kao, aj dođe, pušiš muziku, ono, kao. Da mi ne uvale oni tamo nešto. I onda sam otišao tamo, ona je taj album izdala za Komunu, baš je onako bogat album bio. Da, to je ono kad je ona solo imala. Da, sa onom knjižicom, ono. I ja sam puštao neki R&B, neki TLC, Mary J. Blige, ono, Soul to Soul, što, ono što je ona voljela. I ona mi se zahvalila i napisala mi veliku, ono, zahvalnicu i tako dalje smo ostali u kontaktu. I ono, iz nekog, znaš, ono, prođe vreme, ne čuješ s nekim i čujem kao ovo, ono. I to mi je baš bilo ono. Zato što sam je znao, ono, stvarno je gotivno. Jeste da je ona opičena, jeste da je imala svoje neke fazone, ali ono što se kaže, znaš, ono, ako ti treba 50 evra, ti pozajmi neko za nešto, ono, pa da vratiš za dva dana, ako nju nazoveš, ne čuli se dve, tri godine, će kaže, važi mater. To je taj tip ljudi. Kada pričamo o Kseniji, ona je bila u toj grupi Dak, kao da, pevačica, da. Je li ona pevala uopšte? Uf, ne znam. Ne znam da li ona pevala. Čini se da je ona tek posle počela, možda na drugom tom albumu. Mislim da je možda Marija Mihajlović pevala. Dače, da. Volim te. Ne možete izbrišati ovo. Ovaj, mislim da, bilo je tu par pevačica koji su pevale za te dance bende. Najpoznatija je Marija Mihajlović koja je otpevala zato najveći broj. Ono, drugari smo, u smislu drugari, da delimo neka mišljenja i na Facebooku i sve to i strašno zanimljive njene priče o 5G, o legalizaciji kanabisa i mnogim drugim stvarima. Ja se potpuno slažem s tim stvarima i mislim da ta 5G mreža treba da bude ispitana od najvećeg broja naših ono, naučnika i uopšte ljudi koji se razumiju te stvari i da vidimo da li je istina ono što se priča o tome, da li istina da uzrokuje rak, kancer, da uzrokuje mnoge probleme za ljude kod kojih je u zemljama koji zove za Englezi su to zabranili, neki su zabranili. Ovaj, i da vidimo kao ček stani, ovaj, da li to nama treba, pošto mi ovako, znaš, već izbombardovani raznim glupostima, samo nam fali, ako je to tačno, da još krenemo, crkavamo i raka nadalje, ono, kao, i naravno za legalizaciju kanabisa. To je kec u rukavu za sve. O tome sada razmišljaju demokrate u Americi, pošto su, im je pukla ta varijanta sa Hillary Clinton, naš kao prva žena, predsednik, bla, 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 u Americi, naravno. Sad idu na tu možda ideju liberalno. Sada razmišljaju o tome, da. Liberalni, ali nisu oni iskreno toj priči, nego, eto, ako nemaju šta sad, Trump će da ih pojede, svakog njihovog kandidata, i onda misle da oni stave šaku na to da su oni prvi krenuli u legalizaciju marihuane na celom području Sjedinjenih Američkih Država, međutim, ovaj, nemaju očigledno dovoljno hrabrosti da to urade i ostavili su, naravno, Kalifornija, Colorado i još neke zemlje, ono, znam da je posle dva dana u Coloradu jedini problem
bio što nije bilo više vutre u celoj državi, pa su morali da čekaju da dođe nova količina. Godinu dana posle toga, niti se povećao broj kriminala, saobraćajnih nesreća, bla, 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 što su ono ljudi kao, sad će neko da se naduva, pa će, mislim, ista je mogućnost kao da će neko da se napije. Ako neko naduvan vozi auto i udari nečija kolo, pa treba da ide u zatvor. A isto kao kad je čovjek pod dejstvom alkohola. Ali ima agresije kada je čovjek pod tim dejstvom, kao na primjer od alkohola. Ne, ne, pa to su bile bauk priče, ono kao, znaš, neko će se naduva i onda će kao da, ne znam, uzme pištolj da pobije on. Svi ti ljudi koji su radili te zločine u Americi, sva ta masovna ubijanja, sve to koji oni zovu teroristički događaj, to su sve bili straight ljudi, mislim, ljudi ono, kupe pušku gde god hoće, napune, uđe u neku školu ili neki koncert, neki gej klub, nerviraju ga gejevi, ubije 50 ljudi, ono, znaš, kao zato što slušaju muziku i zato što su druga seksualna orijentacija od njega. I to su bile te bauk priče, pogotovo je bauk priča ono da je kanabis takozvana gateway droga, znači, počne se sa tim, pa ono, ja zaista, naučnici su dokazali, 98, zade, nešto, svetska zdravstvena organizacija je prihvatila kanabis kao, izbacila ga iz onih termina da je droga, da je narkotik. Znači, nego da je jednostavno pomoćno sredstvo, lek. Svetska zdravstvena organizacija, znači, e sad velike firme, pogotovo američke, su počele da kapiraju, dakle, vetar duva i krenuli su da uzimaju, kao što se kod nas priča da rade neki bogatuni, da uzimaju plantaže. Jesu tu sad budući milioni, znaš, jer ta nafta i to sve, koliko ima do 2030. 35. godine u svetu, da nema nafte, ne obnavlja se nafta, nije drvo, pa će da će da narasti. Tako da su već, to sam čuo da kod nas ljudi neki bogati tamo po Vojvodini već pokušavaju da, i da čekaju da se, a to će kod nas sigurno da taj zakon će biti donet, barem za medicinsku marihuanu, i da onda mogu da drpaju. A realno, medicinska marihuana već sutra, to je već juče trebalo da bude izglasana kod nas. Gledamo onog mučenika Igora Jurića koji je izgubio dete, koliko se on cima, pazi, nisu mu dali dovoljno broj potpisa u Skupštini Srbije za... Pazi, misli to, jel? Pa čekaj, da li ga bilo da je neko od njih ljudi, neko tim ljudima, da su čuli od nekog njenog rođaka, neka budala silovala dete od 4-5 godina, na kraju ubila? Pa, mislim, gde mi je papir da potpišem to? Doživotna kazna, smrtna kazna, što god hoćete. Čovjek je morao sam da se cima i onda, što da je jednom trenutku rekao, ne mogu više. Ne, živce, imam porodicu, znaš, kao. Ne, nije, ono, jeste tako i za ovo. Znači, neverovatno kroz šta ljudi prolaze koji imaju najteže oboljenja, preko hemoterapije, morfijuma i svih drugih stvari, ništa im bolje nije. Možda nekom malom uzorku, ali jednostavno ljudi samo žele da pomognu sebi. Ko tebi može da zabrani da unosiš u svoj organizam ono što ti misliš da ti prija, da boje? Ko može da ti misli? A pritom, koji smo mi licemeri? A glavni sponsor fudbalske reprezentacije je pivo, jel? Koliko imamo godišnje automobilskih nesreća uzrokovano pivom? Uzrokovanih pivom mrtvih koliko imamo? Koliko ima pijenih ljudi koji voze svaki dan. Koliko osoba je posle korišćenja alkohola ode kući, prebije ženu i decu. Koliko je tih jadnih žena sad u domovima, tačnije u prihvatilištima, a koliko njih ćuti. Većina ćuti, barem 2/3 po najnovijim istraživanjima. Ako ne i veći broj. Pa i cigarete isto. Znači, glavni sponsor fudbalske reprezentacije, najgore reprezentacije u kolektivnom sportu koju imamo, je, da ne pominjamo sad, ali pivo. Gde je ovo, znaš, kao unosi se u kameru, kao... Znači, cigarete, isto, na svakoj trafici imaš cigarete. Ali ti imaš pravo kao pojedinac u ovoj državi koji plaća porez i ovo, ono, nisi kriminalac, nisi ništa, bla, bla, bla. Ti imaš pravo da odeš u trafiku i da uzmeš pljuge.
I tamo ti piše lepo, rizik od kancera, ovoga, od onoga, od plućnih obolenja, od bla, bla, bla. Znaš, ali prećeš od alkohola da pređeš na neki heroin i neki kokain i neke tablete i ta neka sranja. Od kanabisa minimalan procenat ljudi kaže, ja kao nemam sada s rolom joint, kao daj bi mogu da bi da probam neki heroin, nešto gluposti. To su te ljudima, znaš da sve funkcioniše na ovom svetu na tome da što ti utaraju strah u kosti, znaš ono. Tako da je to varijanta kao, pa mislim jeste to zdravo, ali posle dve nedelje ćeš da pređeš na ne... Ja ne znam, imate tamo da nađete na Google ljude koji imaju 80-90 godina, koji ne piju, ne puše, eto, koriste samo ovaj kanabis. Žive lepo, žive srećno, ne kažem da je to najbitnija stvar na svetu, najbitnija stvar je ono zdravlje i sebe edukovati i napraviti lepu porodicu, ali ovaj, nisam vidio da su oni ovaj, da se skidaju sad sa heroina, s kokaina, sa tableta, sa ovih, no, mislim, nego je to, znaš kako, ako se legalizuje, ovaj, onda pada cena. To sam teo te pitan, da li je pala cena u Kaliforniji ili u Koloradu i kvalitet, da li je sad kontrolisan? Pala je cena, ali je povećan kvalitet, zato što može da se prati to. Znači, to ti isto kao i za legalizaciju prostitucije. Ima ljudi koji ne mogu da imaju seksualne odnose, koji ne mogu da imaju veze. Ako je taj spreman da plati to, da ima seksualni odnos, zašto je on u zatvoru ili zašto je on krivično gonjen? A ako kupi lutku za 7.500 evra online, on je kao šta? Pa zar to nije ono kao, znači, kao kupa se s lutkom, priča s njom, kupuje joj haljine. Mislim, i to nije za krivično gonjenje, ali malo je, znaš, nije baš normalno. Ali ima ljudi koji tako, eto, kao, rešavaju se stvari. E sad, kada bi se legalizovala prostitucija, te dame bi bile zdravije, morale bi po zakonu jednomesečno, jedno dve nedelje da daju krv, država bi im obezbedila kondome, bla, bla, mnoge druge stvari, i u slučaju bolesti bi država to rešavala. Šta se događa? U proteklih 10 godina dve zemlje koje su imale najviše problema sa narkomanijom je Portugal i Švajcarska. Švajcarska je pre dve godine imala najveći broj narkomana u Evropi, po broju stanovnika. Mislim, kaže Švajcarska, mislim što ono ljudi, šajni, zemlja happy, snova, da. Pa da, banke, bankari, ludilo, milke, skijenje, da. Milke, ovo, ono. I oni su krenuli tim portugalskim primjerima. Portugalija je bila prva zemlja u Evropi, bukvalno su ih je droga uništavala, tačnije heroin, najviše. I onda su, oni nisu kao mi, oni su ljudi shvatili da za taj problem koji je veliki, da bi bilo dobro da se skupe najpametniji ljudi iz te zemlje. Bez obzira na partijsku pripadnost, ko navija za Zvezdu, ko navija za Partizan, bla bla i ostale gluposti po kojima se delimo, nego skupili su najpametnije ljude. I oni su tamo sedeli, blejali dva, tri dana i izašli su pred javnost i rekli sve droge apsolutno moraju da se dekriminalizuju. Znači moraju da budu slobodne za on. Ali, jedan veliki zarez, za novac koji uzimamo od poreskih obveznika i za taj takozvani rat protiv droge, da dajemo za miliciju, za borna kola, za tenkove, za ovo, za ono, sav taj novac ćemo da prebacimo u drugu korpu i da lečimo ljude, znači, sam, ako izlečiš čoveka, znači, jedan manje narkoman, znači, da nađemo najbolje sredstvo za lečenje, najbolje psihijatre, najbolje psihologe, najbolje sociologe, i sve tu celu priču, da im obezbedimo bolnice, da mogu da se leče, da im obezbedimo potpunu anonimnost, šta god, da pomognemo porodicama tih osoba, jel, znaš i sama, koja je četvročna porodica, koja, ako se jedan drogira, svo četvoro patio. I oni su posle nekog vremena imali neverovatne rezultate. Nisu, ono, skinuli na nulu. Ali su imali normalne rezultate i sad Švajcarci pokušaju da nađe oni neki svoj pazut koji je Švajcarska, nevjerovatno. E, i sad je u Kaliforniji, pitao si me,
Pala je cena, ali u smislu kvalitet je povećan. Jer tamo imaš sad, ne znam, šangajska, belgijska, lupam sad, nizozemska, bilo šta. I sad ti kao biraš, ali ti ono ko možeš legalno da to koristiš i naravno, ako prođeš na obeleženi, na neobeležen, pored neobeleženog pešačkog prolaza, tačnije, pored obeleženog, ali si prošao pored, onda dobiješ kaznu kao ova naša jedna žena, ali jednostavno možeš da biraš i naravno krivično ćeš biti gonjen kao i svi ostali, mislim. Ali stvar je u tome što niko ko popuši joint neće tući svoju suprugu. To ne postoji. I najbitniji argument svih ljudi koji su za legalizaciju ili ti lekalizaciju, jer to jeste zaista lek, je da nikada niko nije se predozirao od kanabisa, jer je nemoguće. To je recimo nešto kad bi popušio tipa 10.000 jointa za 15 minuta, onda bi bilo to legalizovano. Mislim, neke takve brojke potpuno sulude. I nikada niko nije, dešavalo se da neko se nadrogira, tipa, tablete, ubije se ko zna čega i onda popuši joint, pa, znači, ono, ali, od same marihuane niko nikad. A broj izlečenih je neverovatno, to se naravno krije. Ja znam, u mom životu, barem dve osobe koje su izlečile kancer, preko ulja. I eto, moj drugarici je doktor rekao, imate još samo mesec dana života. Pozdravite se sa svojim prijateljima, provedite tih 30-ak dana najbolje što možete i to vam je to. I za kancer. I ona, ne znajući više što, pošto imala velike bolove, ona je uzela to ulje, zato čisto da je bude lakše u tim zadnjim danima da smanji bolove od lekova i od hemoterapije. I posle preživala je tih mesec dana i onda otišla kod doktora i on ko šta je ovo, ko da nismo zamenili rezultate i onda je, evo sad je potpuno izlečena. I živi sa suprugom u Hrvatskoj, imaju sina. Tako da, pozdrav za moju drugaricu, zna ko je. Ne kažem da kad te boli glava ne treba da popiješ neki lek, bilo šta, ali ta hemijena struja, ne znamo ni šta pijemo, ne znamo čime su nas bombardovali, ne znamo šta je 5G, ne znamo da šta sve oko nas se događa, ne znam, imamo velike zagađenja u Beogradu, od Beograda sve kreće uvek i sa političke i sa privredne i sa bilo kojih strana i nekad pomislim da su pravo oni ljudi koji kažu da nama u principu neprijatelji ne trebaju, da sami sebe najviše uništavamo, to je vrlo blizu istini. Pomenuo si sad i lekove, na svakom ćošku je apoteka. Ljudi nikad bolesni, medicina nikad naprednija. Da. Kako to objasniti? Si ovo namerno rekao naprednije ili... to je taj pridev. Kolega kolegi. slažem se s tobom. Pa ne znam, u mom bloku samo ima dve ili tri apoteke. To ima otprilike... Jedna prodavnica zdrave hrane i Maxi. I pijaca, eto, to je blok. A u gradu, evo sad sam vidio, kad sam dolazio kod vas, ja mislim sam vidio dve, tri apoteke, Mislim, u redu je to kad ti treba neki lek, boli te zube, ne znam šta, pa odeš u dva ujutru i to, ali izgleda ovaj narod toliko bolestan i psihički i fizički da apoteke cvetaju, umesto cveće kanabisa. Da, i privatne klinike kao spas onima koji ne mogu da čekaju, a imaju ipak mogućnosti novčane da odu na neke preglede, jer u državnim se čeka u godinu dana i više. Da, danas sam vidio tweet, neka dama je otešla u dom zdravlja
pošto je bio potreban hitan pregled kod ginekolog. Hitan pregled. Zakazano je za 18. novembar. A evo sad smo tek septembar, znači hitan pregled, pazi. Možda, a znaš otprilike kako, što se događa sa starijim ljudima koji više nemaju takve probleme, ali imaju neke druge svoje probleme, da otprilike se kaperom sad već zakazuje lagano za 2020, ono, bez problema. Ovaj, i to ko ima sreće, tako da se ono nabacuje kinta privatnim ljudima koji se bave, koji do 3-4 sata rade u državnoj firmi, onda od pola peta, od privatno, mislim, zdravstveno je nikad u gornom stanju, ja. I školstvo, ono, čitam da po osnovnim školama nema WC-ova, bre. Mislim, gde da idemo dalje, ono. Deca pale sa roditeljima, roditelji beže u inostranstvo, samim tim i deca. I onda kao, ja, za 20, 15, 20 godina će ovde biti, ne znam, izbeglice i Kinezi, ono, pa. Mislim, zašto? Zato što su pali s Marsa? Ne, zato što su ljudi počeli da odlaze, ne počeli sad, nego odavno, još pre 30 godina, ne, da ne misliš da mi je samo ova vlast krivo za to, bilo isto i... Da, ako se sećaš i, mislim, to su uvek govorili ljudi kada odlaze, kaže, idem tamo da zaradim neke pare, pa ću se vratim. I ko je procenat ti koji se vrate? Nekako se čini da mi baš nismo od reči. Možda se vrate da odu do Kopa ili do Zlatibora, malo da se nadišu vazduha i da se skijaju, mada imaju u Evropi gde hoće, ali možda se vrati neki procenat, kao hoću penziju da provedem u svojoj državi ili eventualno sa unucima da se šetam Beogradom, idem do Zološkog vrta i ovo ono, ali mislim da su to, mnogi od njih više nisu Srbi, oni su Amerikanci, Kanađani, Novozelanđani, mislim, žive tamo decenijama, njihova asimilacija već njihove dece, oni su, mislim, ako dete se rodi u Kanadi i tamo provede ceo život, kada prođe osnovnu školu i ode u srednju, šta on će, kaže, ja sam poreklom Srbin, ali on je Kanađanin, mislim. I po izgovoru tečno govori engleski, čak on je kanadski engleski, koji nemamo u Americi, sve to može. Kaže, a moj ćale negdje iz Srbije, nemam pojma. Tako da, možda ti stariji vrate, ali, znaš, ako tamo mogu da zakažu pregled odmah isti dan ili sutradan, sigurno neće doleti u Srbiju da je 3 meseca treba za osnovni pregled koji nekome može da spase život. I ko je hitan. Pa, otprilike, da. A da li misliš da smo mi narod koji se lako asimiluje kada ode negde, da vrlo lako gubi identitet? Pa sad kad pogledaš procentualno, na primjer, u Mađarskoj, u Rumuniji, u Bugarskoj, gotovo da nema Srba. Ima jako malo. Pa, mislim da se mi lako snađemo svuda, ono, to su ono stare gastarbajterske priče, ali šta znači lako se naći svuda, ako to podrazumuješ da si ti, ono, vozač kamiona, što je pošten posao, i ovo, ono, znaš, ako si neki doktor nauka u Nemačkoj, ono, kao i sve to, to je već, ono, snaći se i sve to. Nije snaći se ako drpaš pare debelim, bogatim damama u Nemačkoj, nije baš to kao snašao sam se, ali slažem se s tobom da čak neko vreme tamo, 80-ih, 90-ih, je bilo sramota reći da si iz Srbije. Lakše ti je bilo da ne pričaš puno o tome, ja smo mi bili ti koji su sve izazvali i koji smo već tamo, ne znam, ponavljamo onu priču sa početka. Naravno da je bilo takvih i u našim redovima i toga se ne treba sramiti, nego treba čistiti, ali mislim, ono što ja uvek kažem, Srbi, Hrvati i Bosanci, da se zaista toliko mrze, koliko smo mi mogli da čujemo u medijima 90-ih, pa i posle toga, mi bi se i dan danas klali. Mi bi se i dan danas ubijali. NATO, ovo, Ujedinjene nacije, odjebite. Mrzimo se i ono, kao Izrael i Palestina. Ko tamo nije sve bojkotovao, reagovao, blablabla, oni su krljevi dan danas. Zašto se mrze? Mi Srbi i Bosanci se ne mrzimo. Mi Srbi i Bosanci, mi Hrvati i Bosanci, mi se ne mrzimo. Navukli su nas na mržnju.
I kad te navuku na mržnju, ti možeš da osjećaš tu mržnju neko određeno vreme, ali ne možeš decenijama. Znaš, to se spusti, ono smo pričali, smiri se i kao sad, znaš, evo, naši igrači futbalski čak igraju Dinamo, mislim, ovde dolaze ovi Slovenci, bili u Zvezdi, igrali u Partizanu, isto neki ovi igrači, mislim, znači, ja stojim iza toga, ja mislim, treba pitati psihologe, psihijatre, sociologe, sve te ljude, ali i onda smo zadojeni mržnjom bili i onda su ljudi rekli ček, ne možemo tako, ono. I iskapirali su ljudi, a to je većina u svakoj od tih zemalja, da rat nikome ništa ne donosi, da su prevareni, pogotovo ljudi koji su invalidi, ostali posle drugog svetskog, naravno pre svega ljudi koji su imali žrtve i nekog iz porodice ili bilo šta, onda kako su prevareni ratni vojni invalidi u Srbiji, tako su prevareni svuda. Znaš, ono, nuđena im je velika Srbija i da spasimo ovoga, onoga. Posle kad su se ti ljudi vratili, onda od velike Srbije neka mala garsonjera, iako ima i to. Tako da tako razmišljaju hrvatski ljudi koji su bili u ratu, Slovenci, ovi oni Crnogorci, naravno Crnogorci koji su dali puno žrtava. I ovo što se događa u Crnoj Gori je isto to, marketing najobičniji, mislim. Da li je to orkestrirano s polja? Verovatno, ali ne možeš da posvećaš srpski crnogorski narod, mislim, možeš tako napraviš nešto, ono što je bila zvezda budućnost, pa se zakače popon, ali nekoj višoj stanci, znaš, ja sam bio u Crnoj Gori, polovina porodice mi iz Crne Gore, druga iz Šumadije, predivni ljudi, predivan narod, ono. Tamo je bilo i dosta izbjeglica iz Bosne i sve to. Radili smo na televiziji ovako, kao što nas trojica pričamo, ništa. Sednemo, pijemo pivo, jedemo, pa zamisliš, jedemo leskovački roštilj, ono, u centru Podgorice. Zezamo se, ovim zezaju Bosanci. A, lako tebi, Žankiću, ti koristiš ekavicu, ja i ekavicu moram da kucam uvek slovo više od tebe, kad kucam SMS. To ne bi bila glavna, ono. To nešto kao Srbija, Bosna, Hrvatska, ono, da je neko po mene, ma jo. Znači, eto, bilo je super, znači, Crna Gora jeste samostalna država, ali Crna Gora i Srbija će uvijek biti ne isto, ali, ono, stariji brat i mlađi brat. Ne veliki brat, nego stariji brat i mlađi brat. Ipak kad pogledaš rukovodstva tih zemalja, na primjer, rukovodstvo, ne znam, bošnjačko u Sarajevu, pa rukovodstvo u Zagrebu, pa u Severnoj Makedoniji, pa u Crnoj Gori, pa ovi Albanci na Kosovu, ovi njihovi takozvani političari, nekako kao da imaju tu da im je najmanji zajednički sadržalac osuda Srba u svakoj situaciji Srbije, onda to da smo mi krivi za sve, da smo mi činili genocid, etnička čišćenja i tako dalje, a kad pogledaš, uglavnom su Srbi prognani sa tih prostora. Pa slažem se, niko ostali nije. Znači, to je ono o čemu smo pričali već. U svakoj priči možeš da nađeš good guy i bad guy, znači ne mogu sad svi da budu loši, a ne mogu svi da budu dobri. Tako da, pre svega smo izgubili marketinški rat, info rat, kako bi se nazvalo, pa tek onda sve ide posle. A to se slažem s tom, znači, mislim, Hašim Tači i ova bagra koja nam vlasti na srpskoj zemlji, i oni znaju da to nije njihovo. Ja kapiram kad se pogase kamere, kad sednu tamo da bleje, ovo, ono, da su ono... A smo im, a, svi kako smo im ukrali, mamu im je. Znaš, jednostavno kao kad bi tebi neko poklonio, neko sa strane, ne znam, da se naljuti neko ali pola Karaburme, ovo, na primjer. Što bi se ti ljuti, bi rekao, super, kao, šta mi briga, ono, moje... Tako da i oni to znaju, znači, Amerikanci znaju, Rusi znaju, a sad su to sve kao interesi, znaš, ono... Ukradeš nečiju zemlju, gde su ono, gde znamo sve što je bilo tokom vekova, gde su najznačajniji spomenici srpske kulture ili jedni od najznačajnijih. Ja nisam neki preveliki vernik, ali
crkava ima puno tih stvari koji su preživjela i Nemce, fašiste, i prvi i drugi svjetski rat, i mnogo pre toga. Pa eto, to su Šiptari otišli i zapalili. Ne sve, na sreću, ali nevjerojatno će tamo bilo šta da ostane, ali niko ne može ništa. Ono. Oni su šerifi, a znamo ko je pravio vesterne. Da, a kad pogledamo, na primjer, stari srednjevekovni srpski grad Novo Brdo, dakle, sa tim rudnicima, jednim od najpoznatijih, tada najuspešnijih, najbogatijih u Evropi, i sad vidimo zastavu tu izmišljene države Kosovo, tamo da se vijori. To baš deluje mučno, onako, gledati. Deluje blago rečeno mučno, zato što rudno bogatstva i neometani put droge. I ko zna čega sve još, pošto ide to sa Bliskog istoka i svuda, mogu da rade što hoće. Mislim, šta će Hašim Tači da kaže, ne molimo, zatvorite, ono, kao, zaustavite taj tanker ili lupom sad, ono, taj kamion, ne može to da... ne bi na 24 sata ostao to. Onda bi ovi naši prigrabili to, da se ne lažemo. Narod bi uvijek bio narod. Tako da, je to jedna, ono, ja to zovem, ono, bezbedna pešačka zona. Znači, drpaj, uzimaj, kradi, držete Ameri, Rusi mnogo ne talasaju tu, ko zna kakav imaju dogovor, možda zbog Ukrajine, možda zbog nečeg drugog, pa kao, ne veze. To mi isto mnogo iznerviralo na konto te priče, da ljudi su neki Rusofi ili neki... Pa, lutko, da su se tri aviona digla iz Moskve, da su krenuli prema Kosovu, da li bi bilo bombardovanja 99. Ko bi rekao, mislim, nama je bitno Kosovo, ali neki Amerikanac koji finansira Clintona, koji bombarduje nas, daj bre, neću oko Kosova, sad mi i naši Rusi da se krljamo ponovo s njima tamo. Smo ih pobedili, ovo ono, kao, kad je bio raspad Sovjetskog saveza, je bi bilo bombardovanja, ne bi. Bilo bi jaj kao sankcije neke, sad ćemo ono i ćao. Oni su kao osuđivali, pa hvala vam što ste osuđivali, bombardovanje tamo nam gine, brate, narod, vi osuđujete, pa osuđuje i Svaziland, i Novi Zeland, i ne znam koje sve zemlje, ono, u Africi, ono, njihov, šta, koga briga što osuđujete, bum, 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 da, znaš, bili su i ljudi, većina koji gledaju emisiju, nemojte vi da osuđujete, brate, nego dajte vi vojsku da mi odbranimo to Kosovo, pa ako treba, poslijemo, delimo s vama, ono, ajde. Dobro, Rusi su glasali za sankcije 92. Pa, čak nisu bili ni uzdržani, ni protiv, a mogli su i veto da ulože. Pa, šta su radili u drugom svetskom ratu? Nego su glasali za sankcije. Jesu oni u drugom svetskom ratu došli ovdje da nam pomognu ili da vide šta mogu da uradi i da nam siluju žene? Koliki je broj silovnih žena bio više od Rusa nego da ne Nemaca? Znači, i onda su im ovi pomogli, ajmo malo Sremski front, malo mlada deca iz Srbije, većinom iz Srbije, ali iz drugih delova tadašnje Jugoslavije, ja i malo da ginemo bez potrebe, ono, kao rat završen, kao mora se probija Sremski front, ono, ovi Nemci već su znali da su poraženi, ono, ali Rusi, ruski narod nam je prijatelj, kapiram da ruski narod, ali uvijek treba odvojiti narod od vlasti. Znači, ruski narod, kapiram, ti kad bi bio sad, vjerojatno si bio, ne znam šta, ali da se šeta s Moskvom, kad bi rekao da si Srbije, vjerojatno bi ti rekli, super, kao. Ali ruska vlast gleda samo svoj interes, a njihov interes je... Nije da mi nešto super živimo i ono, što s njih tiče, mi možemo da propadnemo. Jer Putin, mnogi obožavaju Putina, ono, Putića, što reče ona baba. Čovjek je diktator, se ne lažemo. Jedno najrasističkih zemalja na svetu. Znaš, tamo nisu oni klasični rasisti da će sad kao da stave preko glave i da nekog zapale. Ali jesu. Tamo je sve što je valjalo iz opozicije maltene pobijeno. Nemoš, a glavni ljudi iz opozicije na sred Cvetnog trga bubuća. Kao što je u Ukrajini, ona žena što je
osvojila vlast, koja je bila najpopularnija, kad su je otrovali, pa je pola lica propalo i sve to, ono. Znači, ništa posebno me ne veže, sem kulture. Rusija ima fantastičnu kulturu, ima spomenike, ima vrhunske pisce, vrhunske muzičare, kao i u Americi. Volim da čujem kako ljudi razmišljaju, volim da čujem neki dobar bend, volim da vidim, otko znam, da vidim kako izgleda Times Square, nikad nisam bio, volio bih da vidim, to je kao centar sveta, i da vidim sve oni ljudi, one ludačke reklame, ono, i tako to. Isto kao što bih volio da se šetam centrom Moskve i sve to, ali nisam ni za jedni za drugi, ja sam za svoju zemlju. Da, nekako kao da nema nikada pravde za nas. Svi su nekako rešili svoje nacionalne probleme, pitanja. Mi ih nikada nećemo ovde rešiti. Ostalo da se reši srpsko pitanje, a evo vidimo da se rešava albansko i to ubrzano. Pa moram da ti kažem, ne želim da ovo zvuči kao kao pošalica neka ili vic. Meni se čini da te velike sile i svi da u principu kapiraju da će se srpsko pitanje rešiti onda kad ne bude bilo Srba. Onda su sva pitanja rešena. Neće to tako lako ići. Baš na konto one priče, kad je frka, onda se obično najjače. Tako da, prava Srbija ima što se kaže. Znaš što me to uvijek podsjeća? Na ono kad naš predsednik kaže, Srbija je glasala za mene, kad Srbija bude glasala za njih, misli, sad ti obraćaš nekim ljudima koji ne glasaju za tebe, oni, njih. Ko da pričaš o Hašimu Tačiju? Hašimu Tačiju, nazovi kako hoćeš, ja se nikad neću ljutiti za tebe, jer čovjek je ubica i ono, ne znam, dno čovečanstva i dno ljudstva, ljudskosti. Ali kad on kaže, Srbija je glasala za nas, momčino, za tebe je glasao svaki četvrti Srbin sa pravom glasa. Ti si od pola Srbije koje je glasalo dobio malo manje od 50%. Znači, kad pogledaš, čista matematika, toliko znam, svaki četvrti Srbin je glasao za tebe. Znači, nas je ovde trojica, treba dođe još neki četvrti baća. I to punoletnih. Da, punoletnih, i pritom i da dođe neki četvrti baća i da kažemo, e, ti si glasao za tu partiju, a nas jedan si ovde, a nas dvojica nismo ništa. Ja nismo ni za koga glasao. Znači, čekaj bre, stani ono, znači, aj polako da vidimo. Ali, svi kažu kao isti su jedni i drugi, nisu isti. Nisu isti uvek i oni koji na vlasti gori. Tako da, za vreme vladavine tih, kako su zvali, žutih, uvek su mi oni bili gori od tadašnje opozicije, ali opozicija nije mogla da mulja, nije mogla da kraducka, nije mogla nešto pretrano puno ni da promeni, jer su bili u manjini. A Borisu Tadiću, recimo, treba, ja mislim, zaista trebalo da bude proglašen za doživotnog predsednika Socijalističke partije Srbije. Počasni, doživotni predsednik, kad je Socijalistička partija bila ispod cenzusa, kad ih nije bilo nigde, ovo je kada bi završili kao JUL, e, on ih je pozvao u vladu da bi imao većinu. Da bi mu se posle 4-5 godina, možda malo više, Dačić na državnoj televiziji smeo u lice. Ko vi? Koliko imate vi glasačaka? E, to je to kao. Oni su jedini bili, ma može sve, može demokratija, ma kakve, može ovo, može, može, koja je himna Bože pravde, može, glasa i ovo. I onda se promenilo da su tada rekli, nemamo većinu, ajde sačekamo, pa neki konsenzus da se napravi, da se napravi neko poluizmirenje ljudi, da okupimo 50, 60, 100 najpametnijih ljudi u državi, pa da vidimo šta ćemo sa ekonomijom, šta ćemo sa umetnošću, šta ćemo sa ovim stvarima oko sve oko nas. Hajde kao da napravimo moratorijum na 10 godina na izbore. Znači da nema izbora 10 godina. Ako je zaista neko ministar zdravstva, a član je Srpske napredne stranke, a najkvalifikovana osoba u ovoj zemlji za to, ja nemam ništa protiv toga. Nemam protiv toga da ih ima 10 u našoj.
Ako je neko, neki mađioničar za ekonomiju, levo, desno, šta ću da ga pitam, ko je dalje glasao za Slobu, dalje glasao za Đinđić ili ovo ono. Ali imali smo mi te eksperte. Ono, pa imali smo, ali se ispostavilo su većinima eksperti za drpanje. Ono. Možda su ti ljudi i jesu talentovani i znaju svoj posao, ali oni su... Možda ga baš suviše dobro znaju. Pa, verovatno, i dobili su, verovatno na početku nije bio iskren dogovor ove vlasti tih ljudi, nego je bilo ono, daj što više da nakrademo, a ono, znači... Juče sam gledao, idem do Delte, i sad vidim lika koji drži pljugu, i to sve u redu, levo, desno, i pljune, ono. Ovaj, na ulice svog grada. Svi smo mi to nekada radili, ali mnogi od nas su to prestali. Ja nikada, ima već 20 godina, nikad ne bacam opušak na ulicu, nikad ne pljujem po ulici, nađem prvu kantu, nešto ovo, ono, retko nešto izlazim, iskreno. Ali čovjek pljune i onda se sedi, stoji na semaforu, ovo, ono, i posle 2 minuta baci pljugu, malo to ne na isto mesto. E sad, to je jedna osoba. Pomnože to sa, eto, minimum 100.000 tog dana. Zašto nam Beograd ovako izgleda? Ne mislim na ove majstore što izmišljaju Trg Republike pored živog Trga Republike i što izmišljaju Novi Kalemegdan pored živog Kalemegdana, ovaj, nego na to da, znaš, kao ljudi uništavaju svoj grad, bez obzira kako se taj grad zvao, a onda posle kukaju na ove ili na one levo desno. Pa, gospodo, imate vlast kako ste zaslužili. Pritom ne mislim na Srpsku naprednu stranku, nego i na ove pre toga. Znači, to uvek ide znači, tako. Pa naravno, znači, šta je ono... Nije ti Vučić, brate, kriv. Ja jesam protiv te vlasti, ali bio sam i protiv one. Nije ti Vučić, brate, kriv što si puko šlajmeru na 20 metara dakle živiš. Pa mislim, ono, ajde kao neke stvari da mi pogledamo sebe, ono. Znaš, kao, ja bio sam na after party, ono, u subotu, došao sam u 4:30, ne mogu izađem ni izbore, mater, ja mrazi me. Jel? Super, jel. Onda odlično, brate. Onda nemoj da kukaš kad ti, ono, Zvezda Granda, da moraš zbog tih ljudi koji bukvalno edukuju omladinu, moraš posle 15 godina da pobedneš sa svojom decom, da ona ne bi slušala ovo. Ili moraš na televizoru da pogasiš kanale, ne znam, od 1 do 199, zato što ih ima ne znam koliko. I onda, kao, znaš, mrzi nas, mislim, ja sam izlazio na izbore znajući da ćemo, da moja neka opcija neće imati šansu, tako da sam, ono, počeo više da budem neutralan, tipa što ću glasati, recimo, za zelenu stranku. A da li bi uveo pravilo, kao u nekim zemljama, da je obavezno glasanje u slučaju neodazivanja na izlaska, da se plaća kazna? Da. Ne bih volao da bude obavezni vojni rok. Volao bih da imamo profesionalnu armiju, kao što je u većini zemalja. Da bi stvarno ljudi koji vole. Ima ljudi koji vole ono, disciplinu, sve ovo, cik, cakom, pakom, ovo, ono. I koji imaju muda da se bore, i koji znaju da se bore, i koji su obrazovani, koji su prošli obuku. Mi smo velika zemlja, mogli bi da platimo te ljudi, da imamo vrlo ozbiljnu armiju. A ovaj, što se ovih drugih stvari tiče, pa, rekli su neki ljudi u tvojoj emisiji, tu ima i u nekim zemljama zapada, pa čak i u Americi, čak je bilo nekih priča koje su odmah kao pobijene, da ne bi bilo loše da se napravi test osnovnog poznavanja zemlje i opšte osnovne kulture. Znači, ono, kao, ako neko ne zna koliko je 5 puta 2, ne može glasati. U svo dužno poštovanje, ili ukoliko ne zna ko su dva kandidata za te izbore, mislim, recimo, ne znam, ono, ovaj protiv ovoga, za koga glasaš ti, onda razumiš, zato što si vidio tamo neku zastavu, ili zato što neka narodna pevačica je sela pored tog lika i sedela 3 sata, kao ne, sasvim slučajno smo tu seli, popali kafu, ono, kao što smo imali. Mislim, zato meni ti ove narodnjaci su toliko gadni, zato što se oni uvek snađu u tim varijantama. Da si čuo za nekog narodnjaka da je imao problema zbog ovog ili onog režima, da je... Ne, to se samo... Sad ću ti reći,
Najveću krivicu, po mom skromnom mišljenju, najviše mi sam besan na ljude koji su došli posle 5. oktobra zbog toga što nisu uradili ono što su obećavali, a to je borba protiv šunda i kiča. Nisu uveli zakone, nisu uveli specijalne poreze za tu stoku. I ovi su namazani, znaš, neće oni, znaš, celog života frule, harmonike i ovo on. Nego to je autotune, to je ovo, to su misije, to je pešac kanala, to su scenografije, ono koje ti ja, kad bi vidio, dovoljno bi ono kao daj, ono. Znači, i, e, sad, šta se desilo? Ovi klošari, ova većina, ne mogu tu da stavim gospodina Zorana Đinđića i još neke ljude, ali ovi ostali klošari koji su tuko se, ovaj, kao pijevice bile uz te neke ljude koji su mnogo to, pre toga bili protiv režima koji je bio tada na vlasti, oni su učestvili u tome da su skapirali, ako se, ako stanu na put, ako se zakače tim narodnjacima, pritom, kada govorim narodna muzika, ne mislim na pravu narodnu muziku, ne muziku, izvinjavam se, ne mislim na stavogradsku muziku, ne mislim na gospodina Cumeta Gojkovića, pokojnog, ne mislim na Miroslav Ilića, ne mislim na Zvonka Bogdana, ne mislim na mnoge ljude koji su divni ljudi, koji imaju glaščine. To je narodna muzika. Narodnjaci su nešto sasvim drugo. E, ovi nisu imali, da se ne izražavam, nisu smeli da rizikuju, jer su znali da ta baza njihova ima neku, ima bazu biračkog tela. I onda sad kazi, ako ja sad odim kod onog Saša Popovića i kažem u Matorio, sad će da ti bude ono porez na šund, 70%, kao što je nekad bio u Americi, 50. godina za vreme Eisenhowera, s tim što to nije bio porez na šund, nego porez, sva vodeća lica u Hollywoodu tih godina su plaćali porez 70%. Ovaj, Humphrey Bogart, sve one face koje smo gledali godinama, 70% porez. I niko će, svi su čutili, su svi dobro živjeli od tih 30%. E, sad ću tebi doći si šund, da ovo, ovo, ono, pa neće zarađivati baš toliko, ali imat ćeš, ono, sve će biti dobro. Ne, oni nisu to uradili, nego su rekli kao, znaš, ako izađe u mediji, izaći će da sam se ja kačio sa, ne znam, ovim onim, onda će kažu, pa nismo mi više za ove, mi ćemo sledećim izborima na glasu, što da mi, ne znam, što da neko bude protiv Brene, ili protiv ovoga, protiv onoga, i uopšte ne mislim konkretno na gospođu Fahretu Jakić, nego na uopšte ljude koji su pokvarili, to je muzički genocid. Klasičan muzički genocid. Genocid nad muzikom. Genocid nad umetnošću. Genocid na nad kulturom i na kraju genocid nad ljudskim životima. Ja se pitam da li današnja deca znaju ko su Beatles i ko su Stones. Ali znaju ko je prvi na trendingu na YouTube. To je sramota. To je, mislim, jel nekad bilo briga te ljude za ovaj narod? Nikada. Samo da iscrče pare. Znači, samo su namazani i od najobičnijih rupetina gde su svirali po svadbama i skakali po stolovima polugoli, mislim na pevačice polugole, ovaj, postoji su samo lagano. Ali sve to, ono smo pričali pre emisije, ako država to ne dozvoli, ne bi oni mogli to. Država im je dozvolila zato što je bolje da neko ko voli neki turbo folk, neki idiotizam, pardon, neko ostane moj glasač, ono kao, da sad, kao, što neki iz Beograda, neki dečko, i ne iz Beograda, nego uopšte iz bilo kog dela Srbije, koji je naslušao načita muzike, koji ode povrlo čak i u biblioteku da pročita nešto, ono, koji prati šta se radi po svetu, Google-a, Juri, ovo, ono. Mislim, on je jedan glas, ovaj tamo je jedan glas. Gledajući tako, jedan, ne dobijaš ništa. Isto se računa onoj rupicama gde ubacujemo one svoje glasove. Tako da su oni to, nažalost, nisu sprečili, a mogli su. Nisu sprečili da se sruši akademija, da se uništi, mnoga mesta u Beogradu, kao što su Dom omladine, Gore dole, Bonafides, KST, Hala sportova, gde je mnogo bendova nastupalo, Hala sportova još nekako živi, ono.
Tašmajdan i mnoge, mnoge druge mali klubovi, klubići, kafe, restorani gde se svirala živa muzika, gde se svi su, ne znam, od Deep Purple do Beastie Boysa. To se sad bukvalno preuredilo tako da se sad ta muzika tamo forcira. Da, da, pa... To sad folkoteke ili šta pa već? Da, naravno, zato što to želi publika koja sedi u kafiću, koja troši pare. Si, ne možeš da mu pustiš, ne znam, ono, Run DMC i Walk This Way, ili da mu pustiš neki dobar rock band iz 80-ih, ne znam, ono. On će čuje nešto ovo sa Granda ili ovaj, ne znam, ovo, trap hop, turbo trap, ne znam više kako se zove. I to je njemu, znaš, on dok sedi pije kapućino i ovo ono, malo je vrućina, malo sam u centru, malo ovo tu. To je njemu i njegovi devojci ili njihovi ekipi super, ono, znaš, kao... Znaš, to bi slušali neku muziku koja ima smisao. Što bi slušali muziku koja ima značenje. Što bi slušali muziku koja želi da pošalje neku poruku. I ja zaista ne mislim da muzika može da promeni svet, to su neozbiljne izjave. Ali može ovaj svet da učini malo lakšim za život. I lepšim, da. Malo lepšim, malo lakšim, ali ne može da promeni svet, ali može da uradi to što je nekad i najbitnije. Jer ja da se nisam, u svo dužno poštovanje ovih mladih ljudi, ja da se nisam uzgajao na čorbi, dugmetu, bajegi, party breakersima, EKV, što se tiče domaće muzike, i da nisam se uzgajao uz neke mnoge kvalitetne stare bendove, ne bih mogao da sebe da kažem da sam muzičar ili čovjek koji se bavi muzikom ili bilo šta. A ovo što sad, mada vidiš i na zapadu, mi to, kažem ti, to je ona priča, sve je najgore, mi onako, ja mislim da mi, Rumuniji i Bugariji, smo prestonice trepa u Evropi. Gledam ono Balkan TV, nešto, ne gledam redom, nego motam kanale, hoću da vidim kakve su pesmi, sve to me zanima, kao osobu koja je iz muzike, iz te cele priče, i onda ovaj, čujem da u Bugarskoj i Rumuniji to su vrlo slični bitovi, vrlo slična muzika, vrlo slični instrumenti, malo gramofoni, malo repovanja, malo zavijenja i ovo ono. Prate mi, ali kako nismo, ono, kako nismo, ne znam, kako nismo napravili mašineriju s kojom možemo da odemo na Mars, ono, nešto drugo, ili da... Ono, proučavamo Teslu toliko da nam, ono, pola grada bude Tesla, boli me uvo, da donosimo Tesla automobile, ne znam, mobilne telefone, ove, one, da mi napravimo jedan, nek nam se smeju, ali napravili smo mobilni telefon, ja znamo. Ne, mi smo preuzeli turbo, džihad, ja više ne znam to. To ga ima u Indiji dosta. Da, pa dobro, ali to je kod njih drugačije malo, ali... A to malo već i prolazi, znaš, zato što ti kad imaš 14-15 godina, možda možeš da slušaš tu muziku. Ali 4-5 godina kasnije će se okrižiš i kažeš, jo, bre, kakvo sranje, ovo mora da sam bio na žurci sa ortacima i ovo, ono, i ako ne mogu da verujem da sad ovo slušam, znaš, ako ću slušam Repčinu, slušat ću, brate, Sunshine Sea, Robin Hood, slušat ću, ne znam, Sindikat, slušat ću Ilu, slušat ću milijen, ne znam koje ove, ili za strani, ili za bilo koju vrstu muzike, koju ne mogu slušati ovo, dva akorda koji mi sviraju, tri i po minuta, čuvam, vidio si koliko su im duge pesme, 2.20, 2.30, to je samo, znaš, za jednokratnu upotrebu, 2-3 meseca posle toga, čak ljudi koji slušaju tu muziku će retko da kažu, i kao ono, bre, nego samo idu dalje. Znači, štancovanje, copy-paste. Što ih je više, to je bolje, da. Da, i ono, kupovanje glasova na društvenim mrežama, kupovanje lajkova i svi okolje stvari. Sve to ide tako, to je sve u redu, ali kad vidim da neki rock'n'roll band ne može da izgora 200.000 pregleda, nije mi dobro. Da, ali tvoje neke kolege su isto, kažemo, kako bi to mogli da kažemo, da su izdale možda neku ideju. Na koga misliš?
Pa, neki reperi koji su počeli da sarađuju s narodnjacima, da prave sa njima neke duete i tako. Pa sad ću ti reći, sad je aktualna ona, više i nije aktualna, ali ovih par meseci je bila aktualna priča između Basivitija i Mardeljana. Tačnije, jedan od članova Basivitija, Mrelja. To je baš bio taj neki bif na konto te priče. Ja poznajem te ljude, meni se čini da svi ti ljudi koji, onog trenutka kada su počeli da rade za narodnu muziku, su prestali da budu reperi. I to je sasvim u redu. Ovce treba šišati. Ako neka pevačica te muzike ne zna da napravi tu muziku, ne zna da napiše tekst, ovce treba šišati, treba da im napravite i da im dobro uzete paru, kao što i uzimaju. To je meni sasvim u redu, to su radili bre i mnogo veće face u svetu muzike, razumiješ. Ali, tog istog trenutka staviš tačku na svoju rap karijeru i kažeš, ja više nisam reper, možda ću nekada u budućnosti biti, za jedno 10 godina kad zaradim, ili za manje kad zaradim toliko para, da kažem ništa više ovi klošari, sad ću da napravim izdavačku kuću i da budem producent i da forsiram mlade talentovane ljude, ne samo hip-hopere, već neki dobar rock band, neki dobar R&B, neki dobar soul, neki dobar punk band, što ima veze, šta god, da je bilo samo da ne budu ovi. I, ono, uzao sam vam pare, ošišao sam vas, e, sad onako. Međutim, oni to u svojim intervjuima ne govore. Oni kažu, mi smo i dalje reperi, mi smo i dalje ovo ono, ali kao, znaš, podvalili smo narodnjacima to i oni su upecali tu priču. Koliko ima istina o tome, ne znam, ali ja sam ih zvao sve u moj podcast i nadam se će doći pa da popričam o tome, da ne budem politički korektan, ali to je moje mišljenje o svemu tome. Mislim da je Mardeljano jedan vrlo, vrlo iskren momak, vrlo kvalitetan, i koliko vidim po reakcijama publike, najpopularniji u ovoj, ajde da kažemo, novijoj generaciji. To je možda ta generacija tamo od 90. 91. do 2000. ajde da tako kažem. Definitivno, i znam da ga mnogo vole i u Hrvatskoj, i u Bosni, i svuda. Sad, ko je tu pobedio u tom bifu, neki će reći Rexona, neki će reći Mardeljano, to je već stvar kako će ljudi to da shvate. Ali, ne volim, strašno sam popizdeo kad sam gledao onaj Galebov dokumentarac za Vice, da je on u stvari uradio dokumentarac za svoje ortake. Znaš, nije to dokumentarac, Lutko. U dokumentarcu obično postoje dve strane, znaš, da vidimo ko je to što uradio, kao neki panel. Ili uradiš jedan dokumentarac sa Basivitijem i Rastom i ovim onima, sve super. Ne kažu ljudi što hoće. A uradi drugi, brate mili, ne znam, sa ovim hip-hoparima, ovi što su i dalje ostali u toj priči, sa Mardeljanom, sa celom ekipom Sick Toucha, sa Kizom, Robin Hoodom, sa Sia, sa Heletom, sa Ilom, sa mnogim drugima. Nije to mala ekipa ljudi, oni okupaju ozbiljnu bazu fanova. I onda nek ljudi mogu ovako na YouTube-u malte ne da vide jednu verziju šta ljudi ovdje pričaju šta drugi. I da izaberu. To je valjda glavni postulat demokratije. Daj mi više verzija pa da izaberem. Ne, on je uradio vrlo ružan dokumentarac u kome se on navodno nije izašljavao, ali je pustio ljude da pričaju stvari koje nisu tačne, jednostavno. Ne zanima mene koliko oni uzimaju para i koliko je to sve i da li su oni trenutno vladari Srbije, da li je to novi srpski hip-hop, nije tačno, niti je nova srpska muzika, ni to nije tačno. Jer se to, kao što smo, eto, obojica pričali, to se preizvodilo u Rumuniji, Bugarskoj, Indiji, pre toga u Americi. Ne možeš trap da nazoveš novom srpskom muzikom, kad to tamo zna stotine miliona Amerikanaca sluša i ko zna ko još. Znači, nije niti hip-hop, nije ni nova srpska muzika i ne treba te ljude stavljati, dozvoljavati im da govore da su reperi. Ja nisu. Mogu da budu i bili su. VIP je bio jedan meni od najsimpatičnijih bendova u to vreme. Obojica su i Ikac i Relja.
su odlični bili vokali, imali su dobre pesme, imali su Vanju kao DJ-a i tu celu priču. A onda posle kad si počeo da radiš za Donjaka, ne mislim konkretno na Relju, da me pogrešno ne shvate ljudi, ni ti, nego uopšte, to važi i za Rastu, i za ovoga Cobija, i tu celu priču, znači, ono, MC Stojan, ono, mada ovi su mnogo bolji, kvalitetniji su, MC Stojan je baš dno. Ali kao, nemoj to da prozivaš, da sebe zoveš reperom i kad te dođu pametni novinari kao što si ti, onda kaže, ja sam trenutno producent Turbo Folka. Volim da im uzimam pare više nego leba da jedem. Meni je to super. Ja ga mu sliku okačio na sobi, jel to je meni fair? Jer pišeš tekstove za Dvoranjake? Pišem. Evo, ja sam pisao tekstove za Dvoranjake. Nijedan nije prošao, ali sam pisao. Bio sam kod jebe, brate, gore na Bažaniji. Znači, ako me ispoštovao, nije mi otvorio vrata. Ostavite CD, ma mrš. Ovo, znaš, keba, frajer, kako frajer. Ali ono da mi on dao pare za tekst, ne znam koliko sam ja tražio tada, ja bi naravno, prihvatio. Ali što kaže Ila, kod mene u emisiji, ali ne bi se ja slikao na spotu sa Perom i s tim nikome, kao, evo, džuskamo kao levo-desno. Ja sam, znaš, tekstopisat, pa sam malo došao tu da se kao našmrčam i malo nešto... Pa i Bora je to radio, da. Pa to Bora... Ali se nije pojavljivao. Nije se pojavljivao. Znači, vratni Bajaga i ko zna ko, Marina Tucaković, žena koja je legenda, tekstopisac, ne znam koliko, ja mislim, koliko stotina ima hitova koje ona napisala. Ona je pisala i za Cecu, a pisala i za Zanu. Pisala je i za Čorbu, za Čolu, verovatno je učestvovala u nekim projektima Bajage, ovima, onima. Znači, ja sam tekstopisac, vi ne znate da pišete tekstove, ja znam, vi dolazite kod mene ili želite hit pesmu, a za hit pesmu je potreban dobar tekst, ja to naplaćam toliko i toliko. I ćao zdravo, ali ne smatram sebe narodnjakom ili ovo ono. Tako da je to skroz u redu, ali odgovor na to tvoje pitanje i hvala ti što sam ga postavio, jednostavno nemam ništa protiv tih ljudi, apsolutno. Što se mene tiče, nek budu milijarderi. Samo kažem, ostavi mikrofon i ostavi kačket, naravno, parafraziram i kaže sebi, sad derem ove koji ne znaju, a kroz neko vreme ću se vratim svoj prvoj ljubavi, a to je hip-hop. Da. Trenutno nisi hip-hoper. A šta misliš o dvojicu iz Bosne? Buba Koreli, jel'a da? Ne znam, probao sam da slušam par pesama. Kažem ti, volim da povremeno odem na trending. Čisto da vidim šta je trenutno. Vidio sam da su kod vas bili Mimi Mercedes i Sai CMC i tako nešto, ove naše koleginice. Ne znam, to ne mogu slušam. Ne mogu slušam ni ove naše, ove kao... Ali nekako preslušam, ono, čujem, kažem svoje mišljenje. Ali oni su... ta neka, ne znam. Ali niko ne tera njihove fanove da ih slušaju, niko ne tera brojne naše uspešne privrednike i ove i one da ih zovu u Beograd na svakih nedelju dana i da im plaćaju astronomske cifre za pojavljivanje. Umro sam u smeha pre neki dan, vidio sam plakat, to neko kao da je prednja strana od knjige neki naš uspešan muzički kritičar ili bilo šta sociolog da bi tako napravio prednju stranu svoje knjige. Znači, bio neki zajednički koncert i sad ovaj Koreli i ovaj, kako su? Jala. Jala, da, Jala i Koreli. Ne znam, ono, Baka Prase, koji ima valjda jednu pesmu, ne znam, nebitno. Svaka čast čoveku, ono, napravio je, ako rep zovu umetnost koja je nastala nišćega ili ti something from nothing, on je to doktorirao, ono, nema veze sa hip-hopom, on čovjek zaista ni za što, ali on prvi je i to je provalio. Ali nema veze. I tačno vidiš jedno 8-9 faca koje ono, znači, ono, koje da, čao, desi, poštujem tvoj uspeh, ali ono, ne bi te slušao, ono, mora baš loša rakija da bude, ono. Da. Ali, eto, tu je možda jedna naša
crta, ono, licemerna, da zameramo našim ljudima na svemu i svačemu, da, ali kad nam dođe neko sa strane, ko, da. Pogotovo njih dvojice koji imaju onaj spot gde se vidi grafit Srbe na vrbe, i onda... A imaju i dobar imidž, ono, baš je ono... Naši reperi su četnici, a ova dvojica su, ne znam šta, ono... A dobro, to je kao sad popularno, te Braduljina, James Harden, ali slažem se, previše kritikujemo našu muziku, koja je čak, mislim, kvalitetnija, muzika tog tipa, a nekako smo bastion demokratije kad se o takvim stvarima radi. Nikad ne pitamo, ček, ovo što si ti rekao, jel šta ti biše tamo na spotu? Pa kao bili smo mladi, ono, jeste bili mladi, važi, ne možeš dođeš u zemlju, mrš. Na YouTube-u te nećemo izbrisati, jer znaš da imaju ono ograničenja, da neki put kad klikneš na spot i piše ti... Not allowed in your country. Ne može. Može se u diskotekama, nek pičiš tko što hoće, nek deca slušaju, super. Pustite mi taj spot par puta da vide, ono. Ako je stvarno tako. A one priče, tad kad je bilo to komercijalno, po znacima navoda da me neko pogrešno ne shvati, jer možda i ružno zvuči, da kao, znaš, Srbi su krivci, ovo, ono, ovo. A tad je bio to ono spotu. Što sad nestave to? Kad nastupaju pred punom Sokoštar Karenu. Što ne izađu sa onim velikim televizorima, ne ono šta, kako se zove, onim plazmama i onim ludilima, i ne nastave taj deo spota. Da li bi živi zašli iz Beograda? Ne bi. Znači, samo ono drpaj pare. Okej je to da, znaš, ti vodiš da imaš, lupam, za kafu, za ovo, za ono, da imaš za tvoju, ako imaš porodicu ili šta. Ali baš ne moramo da se guzimo za toliki novac, mislim, ako dođe, znaš, ta situacija je ona situacija u kojoj naši ljudi rade, a to je, baš me briga da uzmem ja kintu, brate, naporim se oko Štarkarenu, ove, znaju ih ljudi, ovo, mislim, to je, ono, ja samo ne znam kako bi prošao neki srpsko, ne znam, sindikat, ja nisam fan sindikata, niti ih volim, niti ih mrazim. Škaba volim, on je veliki umetnik i gotivim njegovog buraza za žoblu, koga lično znam i stvarno je super momak, pritom smo i kolege, radimo na televiziji zajedno. I njima dvojica svaka čas, ali, ja koliko znam sindikat, ne može da nastupa baš svuda. Baš zbog toga što njih tripuju kao neke velike, veliko srbe. Čak im se pesme zabranjuju na YouTube-u, spotovi, one dovodi na prizrenu. Tek to, da. Mislim, to je dno života, oni su ljudi rekli svoje mišljenje. Da li se ja slažem s tim mišljenjem? Ne. To uopšte nije bitno. Bitno je da oni moraju da imaju prolazi i na Kosovu, i u Hrvatskoj, i ovde i onde, a ne da ne mogu malo ne nastupe nigde u zemljama bivše Jugoslavije, a recimo neke pevačice koje su se vodale sa stvarno krimosima, stvarno ratnim zločincima i sa nekom muljavom ekipom, a to je 90% ovih pevaljki i ovih i onih, one, brate, piče svuda, sve lepo. Ma kako to što, ne mislim na neki od najpoznatijih ovo, nego uopšte cela ta generacija pevačice i sve to, znači, i onda sad, ne znam, na primer, Beogradski sindikat ne može. Da li se ta meni pesma sviđa ili ne, nije bitno. Niti treba i tebi ili njemu da bude bitno, ali bitno je da oni moraju, kao, ako mi primamo sve, ako smo mi toliko demokratični, samo u toj jednoj stvari jebenoj, gde ne bi trebalo da budemo, što ne bi drugi bili. Ili reciprocitet, jel kod vas ne može ovaj bili oni bend? Ili ne znam, ono, ne možete ni vi kod nas. Nema nikakvog ljutnje, nema ništa. Evo sad što se desilo sa Vladom Georgijevim. Zašto je on predmet ludila u Crnoj Gori? Zbog pesme Tamo daleko. To nije srpska himna, nije ratnička pesma. To je u principu ljubavna pesma, kad pogledaš. Ljubavna, nostalgična. Ljubavna nostalgija, mislim, znaš, Pukni zoro. Isto, ja sam mislio to, prvi put kad sam čuo, mislio sam to neka stara srpska pesma, pa je prerađena, ali sam skapirao da ne može neko drugi da napiše to. I on je kao Magnifico, kao čovjek koji je polo Srbin, polo Slovenac, ali koji je napisao pesmu kao da iz Čačka, jebate. I meni se ta pesma, ja sam je vrtao na repeat i plako, jebate.
A ne vjerujem da bi baš te emocije mogu da doživim kod Jala Brata i Buba Korele, ili me ti ispravi ako je tako. Znam kako se zovu, da se ne foliram, ali ne mogu sad u ovom trenutku, sam se iznervirao. Znači, poprazi, što ako mi sebe ne poštujemo, što bi nas drugi poštovali, ne znam. A pritom, ima mnogo prijatelja u toj Bosni, u Hrvatskoj manje, ali stvarno bre neke divne osobe. Muslimani, muslimanke, Srbi, Hrvati, većinom Srbi i muslimani, neke drugarice koji su fanovi mog benda, koje, baš me vole ljudi, Evo sad čekam kad bude krenulo, jedva čekam da odem u Sarajevo, svi koji su bili, ja sam bio u Sarajevo ranije, ali, kaže, divan grad je, jeste divan grad, divni su ljudi, ali nismo ni mi manje dobri. Jeste, Sarajevo je jedan zaista divan grad. Ne, divan je grad, ima svoju dušu, kao Beograd, što ima, i to su ljudi koji, da se njih pita, rata ne bi bilo sigurno. Kao što da smo se ti i ja ili kolega pitali, svi mi rekli, ako možda mi vodiš neki Cypress Hill koncert, toliko, ali rat, brate, da pucam u nekoga koga nikada u životu nisam vidio, niti mi bilo šta loše uradio. Sad ne znam kako bi razmišljao da sam oni ljudi koji su proterani iz krajine. To je fašizam, to je zločin, nije nikakva... Vojno-redarstvena. Da, nije nikakva vojno-redarstvena akcija, ljudi su proterani kao u Drugom svjetskom ratu i kao u onim dokumentarnim filmovima koje možemo da gledamo iz Vijetnama i evo sada Sirija, Liban i sve te nedemokratske zemlje pod diktatorima, pa onda Amerikanci moraju to da reše kako će nego napalmom ranije, a sada dronovima, tako da neko tamo na džojstiku iz ko zna koje baze u Americi ubije 10 nevine dece i ha-ha, ajmo na kafu. Tako da mi je to jedna stvar koju ne podnosim, znači to mi je možda i najgora stvar u mom životu što se politike tiče, te scene. Mislim da ti ljudi vjerojatno su umeđu vremenu se pomirali sa sudbinom, ali negde im radi život, i meni bi. Zamisli tebi i mene da proteraju, vrati, ne znam. Znaš, gledaš Beograd u pozadini kao... I još te gađaju. Još te gađaju, još te si pola porodice ubili i još ne znaš da li će se ikada vratiti, naravno nećeš. I dođeš ovde, a ti ljudi koji metak nisu ispalili, ti se smeju u lice. Ili su te potpuno zaboravili, treba ti je njihov glas te kad si došao, kad si bio nadrkan, sad kad si sirotinja i kad radiš 250 evra, ne zanima više. Izgubio nogu, izgubio glavu. Ma bre. E, to je, znači, a to ja uvek govorim. Znači, napraviš takvu stvar, zajebeš milione ljudi, ideš na more. Odeš, obiješ trafiku, možda obiješ 10 godina robije, što si ukrao 3 žvake. Ukradeš euro kremu u Maksiju. Već će kazna te čeka. Zajebeš milion ljudi... Stara devizna štednja, niko nije odgovarao. Loša procena. Mislim, ja sam želeo najbolje, ali sad što, eto, ljudi pale iz zemlje, što će Kinezi nam lupaju šamare za 10 godina, jebi ga, događa se. Mislim, bez veze. E sad, kad si to rekao, na sve to ti si ponovo skupio i snage, i motivacije, i želje da nešto novo uradiš. Pa da. Kao MC Best. Da. Sada mi je umetnički naziv Best, izbacio sam to MC, zato što, eto, kraće. Pa da, krenulo je još i Senas. Sam napravio tu neku ideju, neke pesme koje sam čuvao na hard disku i konačno sam rekao sebi, aj kao, mora to da ugleda svetlost dana.
mislim da je poprilično kvalitetno i žao bi mi bilo da kroz neko vreme kažem, eko. I onda se to negde podudarilo sa terminom za izdavanje moje druge knjige, kratke priče i pesama. I ja sam htio da napravim taj neki konceptualni događaj da u principu spojim to jedno, ali barem da bude u nekom kratkom vremenskom razboru, u nedelju dve, i da se prikažem ljudima na ono više mesta. I onda kao je krenula muzika, međutim, tu nova godina, levo desno, i krenuli smo sa tim podcastom, gde smo se stvarno, siguran sam, znaš kako se počinje, gde je stvarno bilo sa štapa i kanapa i cimanje i sve to, a ja sam bio tu i danas sam prvi među jednakima i onda, znaš, zoveš gosta, cimaš ga, ne možeš da nađe gde je, izlazi, trči levo desno, smišljaš pitanja, moraš popuniš dva sata, bla bla, neki ljudi imaju super pesme, ali jednostavno nisu pričljivi. Kao što siguran sam da si ti imao goste tog tipa koji su zanimljivi ljudi, ali ne vole puno da pričaju. I onda nisam mogao jedno i drugo da radim, zato što pored, znači, u principu to je tri posla, znači, posao na sport klubu, koji nije fizički težak, ali oduzima dosta, jer moraš da budeš koncentrisan, sve je uživo, moraš da budeš baš smiren i lako ode u etar, ćao, zdravo. Rad na albumu, rad na knjizi i eto, to su 3-4 stvari, onda sam skapirao, ajde da mi odradimo taj podcast, da ga napravimo kako valja ili barem onako kako smo mi mislili i da onda ja kasnije krenem tu neku priču. Tako da smo radili 10 emisija, napravili smo letnju pauzu, neću ništa da reklamiram, ali sad čekamo da to ponovo počne, to su isključivo hip-hop gosti, nemamo baš toliki uzorak, koliki ti imaš. Sve sjajne goste, da. Da, da, jesu. Svi su mi dragi prijatelji, neke bolje znam, neke manje, ali svi su obe ručke prihvatili, kako se to kaže. I svi su bili krajnje iskreni. To mi je drago. Tako da, nastavit ćemo da popularišemo to i krenut ćemo, naravno, i sa manje poznatim bendovima, pogotovo iz unutrašnosti, koji bukvalno nemaju način kako da izađu iz Kraljeva, iz Kruševca, iz Niša. Čak iz Novog Sada je. Da ne pričamo južnije, to je tek kao da živiš u, ja ne znam, u Nigeriji. Ne znam kako to da nazovem. Nemam ništa protiv, naravno, Afrikanaca, lupio sam zemlju, ali toliko ljudi ne mogu da dođu do Beograda. U Beogradu je sve. I onda nas zovu i kao da, jesi čuo, šalju mi linkove, šalju mi pesme, šalju mi MP3-eve, zipove, pa da čujem. I to je većinom vrlo kvalitetno. A to su momci, boga mi, od 18-19 godina, možda i manje, pa tamo do 30+. Ima strašno dobrih stvari. Pa to i mi isto, eto, pokušavamo koliko možemo da pomognemo tim nekim, kažemo, mladim ljudima koji nisu iz Beograda, da se ipak njihov glas čuje i ovde. Pa naravno, naravno. Vi to radite, naravno, kao njihovo razmišljanje o raznim temama. Mi ćemo pokušati da se isključivo vežemo za hip-hop i da krenemo da pravimo žurke i neke velike događaje gde ćemo moći da ponovo obnovimo stare ljude i staru tu ekipu od kojih je dosta ljudi napustilo Beogradu i uopšte Srbiju. Aleksandre, ti si i sportski novinar na sport klubu. Komentarišeš trke, mototrke, MotoGP. Eto, ti si sad ušao i u te vode, mada si ti novinar od ranije, ti si imao svoju emisiju na Radio Politici još 1992. godine, pa si obnovio sad to kroz podcast i tako dalje. Među vremenu si imao i TV formu isto na TV Politici. Da, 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 pa ja sam krenuo tamo početkom 90-ih kao kurir u Ekspres Politici. Slali su me po Zidarsko pivo u Nušićevo, je bio jedini dragstor i na Banovom brdu koji je radio posle 12. Onda su me tu s novinari slali po pivo, bio onaj čuveni Bermudski trougao, mislim da znaš, tri kafane koje, ja mislim,
Ja mislim da ništa više od tih... Ja, Grmeč, mislim Grmeč da postoji, da, Grmeč a ja postoji. Ovaj, Lipovlad. Lipovlad. Znači, bio je Lipovlad, da, Grmeč. Lipovlad je bio pored Grmeča, da je sad banka neka. Da, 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 da. Lipovlad, Grmeč i treća kafana preko puta Radio Beograda, pomozi mi. Pored politike, da. Pomozi mi kako se zove, ne mogu se setiti. Sjetit ću se. Ovaj, i tu je bila priča za novinare kada uđu taj bermudski trougao, ne izlaze. Znači, to je pijeno, to je ono. Sad ja odem po zidarsko pivo, donesem im ovaj, Šumatovac. Šumatovac, Šumatovac, da. Da. Šumatovac je treća kafana, znači Grmeč, Lipovlad, Šumatovac. I to sve u krugu od 500 metara. I manje, i da. I pola ulice, da, ono, da. Da. Ovaj, i onda odem posle u Skadarliju na gulaš u Lepinji. To je bio specijalitet na Skadarliji, ne znam da li to danas postoji, verovatno postoji. I onda sam tu pored njih učio posao, ono, ko klinač, tinejdžer, ono, šta je antrofile, šta je lead, šta je nadnaslov, podnaslov, tako te osnovne stvari. Da je bi trebalo da ide slika, pa me onda pošalju, pa onda traži slike, tad je bio ovaj... dosta vesti je bilo o sankcijama, o ratovima, o svemu, pa je bio on Jelcin, on Alkos, koji je malte ne uništio Rusiju. Ovaj, mnoge druge stvari, izveštaj sa ratišta i tako to. I, tako da sam to i igrom slučaja u liftu sam video mog budućeg kolegu koji je bio zamenik muzičkog urednika i pitao sam ga gde mogu na RTV Politika da odnesem demo snimke, pošto imam demo band. Kaže, kod mene, kao ja sam. Kao. I onda smo se videli, od tog trenutka kad sam ušao na Radio Politiku, nisam više razmišljao o Ekspresu. Znači, mladi ljudi, gotivni, i ovi su Ekspresu bili super prema meni, stvarno. Ali ovde je bila muzička priča i malo-malo pobegnem na 16. Malo-malo pobegnem na 16. Fale slike za beogradsko izdanje Ekspresa zbog mene. Mislim, i tako dalje, i tako dalje, i postao muzički saradnik na radiju, pustio muziku, što bi se reklo, da mi jedan od najgotevnijih likova iz te priče, Saša Žikić, rekao, koliko tebi plata ovde? Pa rekao, ja sam volonter. Šta si? A vidi me svaki dan. Ne može to tako. I sledeći mesec sam počeo kao da prijem neki honorar, mislim. Jedan honorar je bio pakla partnera i Big Mac za mesec dana. I to je bilo, nije bilo, čak ni pagera nije bilo ni mobilnik, za sve, nego te neko ko te bolje zna sa posla, nazove matori, stigla je plata i ti odmah autobus, ili ako sutra dođeš, nema plate. Onda bukla, nije ni jedna cigareta iz partnera. Pa, prilike, da, možeš da motaš samo. I onda neko zove, dođi, onda ti sad kao stigneš, ako možeš stigneš do pet, da bi otišao u knjigovodstvo, računovodstvo, kako se to zove. Ali, znaš, kad si klinac, kad su ti učitelji, Saša Žikić, David Vartebedijan, Pera Janjatović, legenda, mnogi, mnogi drugi, Saša Lokner i znaš, kao, bukvalno crpiš od njih znanje svaki dan. Čuješ za neke stvari koje nikad nisi znao. To nisu stvari koje su proguglane, pročitane u novinama, to su stvari koje su doživljene. Oni su videli, stariji su od nas i videli su sveta i veka i svega, a mi smo ono, kao klinci, kao, znaš, ti sa 19-20 godina. Čuješ, mislim, neke stvari, čuješ u nekom bendu koji ranije nešto nisi zarazivao. U to vreme već se razbuktala ljubav prema repu, ono, svaku stranu stvar koju ti donesu, preslušavaš, sedneš, ono, zabiješ se ono fonoteku i namestiš i pustiš i kao zatvoriš vrata i odvrneš na onim zvučnicima. Znaš, imalo je to sve neki šmek, pa sad ono, klikneš mišom i nađeš sve, ono. U sekundi kad je objavljeno, da, ne čekaš. Da to stigne do ovde, da. Da, ali to je, to sve ide, to je sve super. Zato i kažem, ovaj, da smo ti i ja lupam 2000. godište, ne znam kako bi muziku slušali, kako bi, no, znaš,
Da bi možda mi bili ti po tim kafićima koji slušaju to mumbling, što bi rekao Eminem. Znači, ono, mumlanje, ono, najobičnije preko ritma. Vjerojatno ne bi, ali ne možda garantuješ. Da. A, baviš se, dakle, sad sportskim komentarisanjem. Kako komentarišeš ovo što sad, ovaj futbalski, da kažemo, uspeh klubski i Zvezdi Partizana? Pa super, super, ovaj, zato što dobro da se vataju te koeficijenti za naredne godine, pošto će, ne pratim toliko vesti iz futbala i ono, to bi ti moje kolege za sport kluba bolje objasnili, ali imaju te neki koeficijenti, a uskoro se to nešto pravi. Da, svaka zemlja skuplja, da. Da, to se nešto novo će da naprave, pa bitno je ovu i sledeću godinu da se to iznašamo kao jedne nedelje igra Zvezda u evropskoj futbol, sledeće nedelje Partizan, pa tako sve, to je odlično, kao što bi bilo odlično da bude tako u košarci. Meni je, to je žešći kriminal što su radili nama u košarci. Srbija, evo, trenutno smo vice šampioni Evrope, vice šampioni sveta i vice šampioni olimpijskim, a na olimpijskim. A koliko smo zlata uzeli, ja... Idemo u kvalifikacije. Idemo u kvalifikacije, da. Igramo ovaj, jedan tim, u ovom slučaju Zvezda prošle godine, i to će uskoro biti vrlo upitno. Alo, mi smo najbolja reprezentacija u svetu. Ako ne računaš NBA, pa čak i ako računaš njih, mi smo drugi. Ovaj, ovde se uvek igra ozbiljno basket, ovde se prošetamo na pet minuta. Pa eto, sad nismo imali ove prošle sezone u Euroligi, bila je budućnost. Pa to ti kaže, i treba da bude budućnost, sve to. Ali, bilo je u jedno vreme, ovaj, dve ekipe su išle iz Jadranske lige, to je ona čuvena godina kad je Zvezda izgubila od Cibone, Cibona došla s pet igrača. Da, kad je bilo u areni. Da, a Partizan odmah sledeći dan izgubio od CDVita. Da, mislim da je CDVita. A što i finale je bilo Hrvatsko u Beogradu. Da, i što je najbitnije, tada nije samo pobednik išao u Euroligu, nego finalisti. Znači, bilo je dovoljno da pobediš pred 20.000 svojih navijača, samo u polufinalu, u finalu, ko pobedi, pet Zvezde i Partizan, ne veze, to je za prestiž. Izgubi Zvezda, izgubi Partizan, ne zna se kome je gore. I na sreću Zvezdinu, Cibona je maltene bankrotirala i pustila je, pošto mislim da je Zvezda bila prvo u regularnom toku, pa se to tako neko gledalo, pa je Zvezda, ili neka je prevara bila, ne znam šta je bilo više, uglavnom Zvezda igrala Euroligu i od tad počinje u stvari maltene bankrotom. Cibona je, pitanje kako bi se Zvezda oporavila od tog poraza protiv Cibone, koja bukvalno nije došla, ni imala 12 igrača. Ono. Bio je Šarić i pet ortopeda. Ono. Znači, ti izgubiš sa timom koji je izgubio možda jednu, dve, tri utakmice tokom regularne sezone, pred svojim navijačima, što bi se rekao, na gajbi. I tad sam, ono, tad sam se vrtao po sobi ovako i razmišljao šta se događa. Ne, ono, volao bi da nije to, to je. Jel bi trebalo tu ABA ligu možda nekako preurediti? Ispada da nam ne daju da igramo našu ligu. Sad ako bismo se mi povukli iz te ABA lige, verovatno bismo izgubili... Ja bih volao da i da postoji srpska liga u košarci, ali da dva predstavnika idu u Euroligu. Mogu da organizuju kvalifikacije, nema veze. Jer po ovom sad sistemu Euroligije, iskreno ne vidim koje bi ekipe u kvalifikacijama dobile Zvezda i Partizan. Znači, koje već ekipe nisu u tih prvih, koliko to, 17-18 ekipa, znači, ne vidim da su i Zvezda i Partizan slabiji od Bajerna, iako tamo ima dosta naših igrača, i trener Radonjić, ne verim da smo slabiji od Daruša Fake, evo, razbisli ih i Zvezda i Partizan, ovde su došli. Pa svakog može, pa, naši klubovi mogu da dobiju ovde, i ove da. Ekipe koji su, znaš, mi smo, znači, Partizan je dobio ozbiljne ekipe ovde u Pioniru. Zvezda je pobedila Real pre dve godine. U gostima. U gostima, kad su svi krstili, šta je ovo. Ovaj, znači, Zvezda i Partizan, jednostavno, to je večiti derbi, to je, mislim da to spasilo sport. Daleko od toga da treba budu favorizovani, ali u košarci Srbija mora da ima dve ekipe. E sad, kad bi se to desilo, e onda mislim da bi mnogo zanimljivija bila ta takozvana Srpska liga, možda čak i ne bi igrali Jadransku ligu. Jer onda,
bi prvak Srbije i poraženi iz finala igrali prvak, recimo, vjerojatno direktno, kvalifikant bi igrao, a sve ekipe koji su bolje od Zvezde i Partizana su već u Euroligi. Tačnije, ne bolje nego ekipe sa kojima i Zvezda i Partizan mogu ozbiljno da igraju. Ono. Znači, može na neutralnom i kod njih, a u Pioniru, ja mislim da ima možda 4-5 ekipa u Evropi koje mogu da dobiju uvek. I to je pitanje. Da. Gore mi za Zvezdu i za Partizan. A šta misliš o fudbalskoj reprezentaciji Srbije? Kako je tu stanje? Mislim, evo, igramo sutra, dakle, dan kada ovo snimamo je dan pred utakmicu Srbija-Portugal. Veruj mi da... Sa novim selektorom, moje mišljenje nekim to... starim igračima, vraćenim. Moje mišljenje o tome da mi nisi rekao... Znao sam da Portugal dolazi i vidio sam Ronaldo u nekom autobusu sa Sučina, ali veruj mi da nisam znao, evo, da igraju sutra. Ono. Znam da je tu negde, čim su doputovali, da je tu par dana. Pa, najveće pare se obraću, samim time i najgora situacija. Imamo dobre trenere. Milojević je odličan trener. Dobar je, čini mi se, ovaj Savo Milošević. Malo je kratka njegova fudbalska, tačnije trenerska karijera, da bi se tu nešto... Ali ima dobrih trenera, stvarno. Ovaj. U krajnjem slučaju dovesti, skupiti pare, dovesti nekog stranca. Ono. Znaš, jeste to velika kinta, ali... Znaš, ali kapiram da ovi Fudbalsku saveza onda razmišljaju, onda ništa ne bi ostalo za nas. Znam, misli, pozoveš, recimo, Ancelotija, koji trenutno ne znam da li negde radi, koji je ono vrhunski trener, možda je otišao malo u penziju, možda je otišao da kulira, ili tako neke ljude, Mourinho ili ono, kao, znaš, okej, okay, ali ne možda mu ubediš da bi ti neki Mourinho tražio 100 miliona dolara, tačnije evra, ili forsirati neke mlade, ono, ovaj, a ovo što je sad generacija, to je sve, ono, 90-ih namještaljke i ovo, ono, mislim. Poznato je koliko mečeva su ta isti Tumbaković i Muslin dobili 3 za 3, tačnije 3 za 3, nego 6 za 0 ili 0 za 6, ono, 90-ih, koje obraćaju, ni sad ne obraćaju pažnju, a zamisli ono, znači, Tumbaković je prosječan trener, Muslin malo bolji, ali to su zaista razlike u nijansama. Mada našim igračima i ne treba neki trener. Ono. Evo vidiš šta Sale Đorđević radi s ovim... Misliš da treba više psiholog našim futbolerima? Psiholog treba koji treba da im kaže samo igrajte onako ako znate i nemojte se zentujete bilo šta. Evo Saša Đorđević. On ne može to da kaže u klubu za koji... Pardon, u klubu za koji trenira. Jer tamo je ovaj crnac, ovaj davnda, ovaj iz 100 zemalja, oni se bi videli dva puta u životu. On ovim razradio 3-4 akcije, ako si pratio, i ovaj, samo kaže, imam cigrite. Ali ono, da bude, možemo se zezamo, možemo se šalimo, možemo šutiramo s pola terena, horog, za vreme treninga, muta se tu zeza i sve to. Ali ono, trenutka kada krene tekma, nema, znaš, odmah je ono Željko Obradović fazom, kao možemo mi da se smijemo i ovo ono, ali ono, meni je, ovaj, ja sam gotivio Željko Obradovića, a bio nam jednom gost, ovaj, Marko Gudurić, on obožava motore, on prati na sport klubu, gotovo, kad god ima vremena, sve treninge, trke, snima, sve, i zadesi se da je došao u Beograd i pozvali smo ga, bio nam gost, i zadesi se trka Velike Britanije u Silverstonu, ovaj, nije dobro drenaža bila asfalta i toliko je napadala kiša da su iz jednostavnih razloga ovaj, nije se vozilo taj ceo vikend, čovjek došao da gleda. Ono. I ja i nema veze i tu ja kao da pričam s njim ovo ono i on kaže, ja rekao, kako je Željko, ono, kao znam da je vrhu, kaže, majstor. Kaže, ono, pa rekao, znamo, psuje vas, ono, će malte ne da vas bije, po znacima navoda za vreme tekme, strog. Pa dobro, kao to jeste, to se kao navikneš. Ali kao kad se završi utakmice, kao smo na treninzima, ma kakvi. Ono, ko otac, ono, kao, ono, komentariše, ono, gledaš šta, gledaš na mobilnu, ti to riba. Znaš, lupam sam, parafraziram, ali on, kaže, nikad bolji lik. I ono, svakom učastom, Željko je bog. Nije za džabe najtrofejniji evropski trener. Da, bre, oko tih stvari, bre, nema veze, Zvezda, Partizan, bre. A misliš da možemo sad da... da uzmemo zlato na svetskom prvenstvu u košarci, s obzirom da, eto, dajemo preko 100 poena nekim ekipama.
Pa, mislim da se više treba praviti, pardon, plašiti... Ali sad idu ozbiljnije. Da, više, mislim da smo danas smo igrali protiv Portorika, to odali smo 15 razlike kad sam ja ušao u studiju, kapirano smo njih dobili. Uglavnom, mislim da se više treba plašiti ovih drugih ekipa, a Amera ne. Protiv Ameri su protiv nas, ne možda kažem, bukvalni favoriti, ali za koju nijansu se vode kao favoriti, mi to ne bi imali nikakav problem, ono, pred utakmicu da imamo neku frku i ovo. Međutim, treba se, ne mislim da se Ameru ošte treba plašiti, jer ako ovako se nastavi, mi s njima možda da igramo tek u finalu. Imamo znači, Špance sad. Da, ali u finalu si već osvojio medalju. Znači, da će bude zlato ili srebro, medalja je tu. Nemaš frku, izgubio si, već si postigao veliki uspeh. Treba se plašiti Španaca, doduše s njima ne može da igramo eliminacijom delu, možemo da se po znacima navoda naletimo na minu protiv Grčke. Mi smo, jesmo bolji od njih. Mi smo ih dobili čak i na ovom Akropolis kupu u Atini. Ali oni imaju takav tim da, znaš, uvek nije, znači kad igramo 10 utakmica da igramo s njima, mi ćemo 9 da dobijemo. Samo je problem da ta 10 ne bude u eliminacijnoj fazi, jer oni imaju tu tih par NBA igrača, napaljeni su, imamo slični temperament i uvek je to na ispadanje, ono, četvrtfinale ti je najbitnije, ono, tu da ne ispadneš, jer onda se boriš od pete do osme pozicije. U polufinale već kad uđeš... Što niko ni ne gleda posle, pa da. To, u polufinale kad uđeš, to ti već, ono, znaš, skineš dosta, od nas dosta očekuju. Mi imamo, pa imamo vjerojatno najbolju ekipu još tamo od... Tamo, koja je to 2000, kad smo ono dobili Amere. Da, od 2002. To u Indianapolisu, jel? Da, da. Mada čak mislim da ova ekipa bolja, da više ima kvalitetnih. Tamo smo imali stvarno Bodirogu, imali smo Divca, imali smo Peđu Stojakovića, Gurović je zabio neke trojke bitne, bio Jarić. Jarić koji je ubacio ona bacanja, sve to, ali bilo je i nekih ljudi koji su bili ono, realno ortopedi, koji su bili tu da zamene, da odmore, da od on. Sad, mi, znaš, kao nevrno ćeš primetiš veliku razliku da li Mitić započeo utakmicu na play-u ili Jović. Jednostavno, jaki su, ono, izađe Mitić, uđe Jović, isto je ovima, ono, kao, čekaj sad, ono, tamo se odmori smo od ovog ludaka koji igrao finale Evrolige prošle godine, sad mi dolazi ovaj Jović koji igra bolju odbranu i koji isto, znaš, koji isto može da kostaviš na trojicu, on će to da pogodi, zna da zice, zna da asistira, i, znaš, ili ne znam, ono, šta sad, evo ga Bogdan Bogdanović, otišao malo da odmori, došao Gudurić, ili ne znam, Lučić, ili Radosavljević, koji je jedan od mojih omiljenih igrača u reprezentaciji, nažalost, se povredio, dečko, da može da pojede loptom bi je pojao, znači i napred i nazad igra, i nije onaj klasičan igra zadatka sad kao ovo. Da, jer samo, eto, Teodosić, ta povreda ga je, da. Stvarno ima nesreću. Teodosić i moj omiljeni igrač trenutno, jedan od omiljenih igrača, dobro, Branko Lazić je tu, mada Branko Lazić ne može toliko da pomogne u napadu. On je, ako ga ostaviš samog, daće, brate, ali u odbrani gine, mislim, ono... Imamo Raduljicu kapitena. Raduljicu kapitena, da, bradatog, Davidovac. Davidovac bi mi tako lego on, ali nema realno gde da igra. Mada bi, ono, uvek bi mogao on nešto, jer on je dečko, on je, mislim da bi mogao da procveta ove godine u Euroligi, ono. A zavisi to od tima, mislim. Jedno je kad igraš u Barceloni, u Realu, kad svi igraju za tebe, ali ima još igrača, kažem ti, za Radosavljevića mi je najviše krivo, zato što je on fantastičan igrač i uvek da sve od sebe, ali ima tu igrača koji su mogli da uđu, Nedović, koji je očigledno bio rovit, sad za Kalinića je ona priča da iz političkih razloga ga nisu stavili u 12, koliko je to tačno, ne znam, stvarno, ne vidim zašto bi to radili, ali ništa nije nemoguće. Da, dobro, bilo je ove kontroverznih odluka selektora. Kad pogledamo u svim sportovima... Pa je to u futbolu. ...su imali, da. Neki igrače koji nisu igrali bili su dobri. Prvi Rambo Petković koji je bio legenda u Brazilu. Pa i on je sam čovjek rekao da je mogu da igra za reprezentaciju Brazila, da bi oni, pored svih svojih zvezda, da bi ga oni prihvatili. Ono, glavno, i to da igra desetku. A u Brazilu kad staviš desetku na dres,
Mislim, o čemu pričam, i to je ono kao, ok, Pele je bio centar for ono, ali ko je tu bio, Ronaldinho i mnogi likovi, znači, u brazilskom futbolu se zna šta stoji desetka, i u argentinskom, i kod nas je to nekad bilo, ono, znači, kao dođe Pixi, ne može nositi dvojku, jer je, mislim, da. Mada mislim da je Deo nosio desetku, ali nema veze, sve jedno, obojica su majstori. Ali, pa kako se radilo, forsira svog igrača, bez obzira ćemo puknemo negde, da bi posle na papiru koji kad prodaješ tog igrača piše A selekcija 14 puta, ne piše 13. I to se sve računa, verujem. Ja sam čitao neke tekstove na engleskom za neke futbalere. I tu ima na engleskom A selekcija toliko, toliko i to snimiš, tad je bio VHS, snimi pro menadžer na 5-6 videokaseta i deli. I nije isto 10 utakmica za reprezentaciju, čak bili i prijateljski 20 i 25. Tako da imaš neke igrače, pogledaš od njegov 40 i nas reprezentaciju, kad, brat, šta si ti igrao to, mislim, ono kao. Ali ono kao, ne veze, zgubili smo 3-1, ali ovaj njegov igrač je i onda, znaš, pogotovo u sadašnje vreme, to je razlika da li, da li si ga prodao za 2 miliona ili za 5. Nije to zezanje, ono, nije to ko ranije, ono kao, kad su kupovali igrači za frižider i ovo ono, i kad je, ne znam, ono, najveći transfer Siniša Mihajlović, tipa ono, milion maraka, kao, ko da je došao Pele, ono. Ali, i to mi je ružno, ono. Evo, kad pogledaš gde smo najuspešniji, najuspešniji smo u muškoj odbojci, ženskoj odbojci, u košarci, ono, gde ima onih koji kradu i sve to, to je na nekom toliko malom nivou, šta ti možeš od košarkaša da zaradiš? Možeš u NBA-u. Kad ovaj potpiše na 150... Da, to kažu da Evroliga nije nešto naročito isplativo. Pa ne, naravno, pa ti kad imaš igrača, agenta, agent si njemu, a ovaj proda, ne, potpiše za neki 120 miliona, tu je okej lova. Ali Real drži svoj košarkaški klub samo da, zbog, da ne bi bilo sramota. Jer Florentino Perez i mnogi tamo ljudi koji rade, oni javno kažu mi, svake godine imamo milion evra gubitaka. Moraš da kupiš dobar igrač pred sezonu, ne mogu ti igraju klinci iz Reala, od 19 godina. Donoviš ovo, ono, prodaja karata, napuni se dvorana, šta je to, brate, oni protiv Barcelone, 100.000 karte skupe, zarade više nego Real za pola sezona. Imaš zagarantno mesto u Euroligi, ali s druge strane moraš da osvojiš ovo, ono, moraš da gleda se da li si uzao domaće prvenstvo, a uvek tu Barcelona, Valencija, jaka liga. I oni su u godinama u velikom minusu, ali plaćaju i dalje, jer Real kao kraljevski klub mora da ima i košarkašku sekciju, kao i Barcelona. Oni kad bi se pitali, oni bi to sutra zatvorili, tako da... Da, a još im piše fudbalski klub. Na... Da, da, oni imaju... Znaš, okej, oni su trofejni, ali mislim, znaš, dođe Dražan Petrović, potpiše za Real, ja ne znam da li, ono je bilo jezivo ono, gledati, on mislim, kao da nema odbrane, da nema ništa, znači samo, kao jednostavno, kao sad ću ja da uzem loptu, tako su i nastajale velike zvezde ovaj, naše košarke i ex-Jugoslavije, gledaš Kukuča, gledaš Rađu, gledaš Dražana Petrovića, gledaš Divca Stojakovića, masu tih igrača, ono, kao, koji su, ono, legende, i kažeš, ono, kad si klinac, kao, uzem ja, bre, loptu i na koš. Ne moš da obaciš, nema veze, sutra ću da obacim ovo, ono, ili, i jednostavno kažeš sebi, hoću ja da budem ovakav. Zato sam ja prestao da igram košarku, zato što, prošlo sam bio lenj, a drugo što, znaš, ono, upališ uključiš televiziju, i kao vidiš Dražena, paspalj, jedan od meni najgotivnijih ljudi uopšte iz sveta sporta. Jako sam zvezdaš, ali Paspalj i Saša Ilić su meni ono, ja bih volao da su svi takvi. Ono. A Paspalj isto pa oko, šta ja da treniram, mislim, gde će stigneš ovaj nivo, ono, izgubiš pola života u treningu, dođe ti neki takav ludak, ne možeš da preneseš loptu preko pola, ono, ko, daj kao, naš, najda se, da znaš, malo, bukvalno, ono, Šibenka, Zadar, odeš u Zadar, ne možeš pobediš, bre, mislim. Odeš, ne znam, tad je bila i Olimpija jaka, Bosna, ne znam da taj... Bila prvak Evrope. Apsolutno, da. Sa Mirzom, Delibašićem, jednom od najboljih igrača ikada u Evropi.
Ja ne znam da tim, taj tim više postoji. Da li su oni uopšte, da li su rentabilni, da li imaju kintu. Znači, odeš na neko gostovanje, ko u futbolu. Protiv Sarajeva ili u Zenici, 1-1, nema veze, jedan bod. Tad je bilo ono koji sad, jedan bod. Nema veze, ono, dobijem ih ovde, uzmem dva, šta ima veze, ono, kao... Znaš, tesna koža, ono, uvek stignem do 10, ali... Ali ta jedan ne može da stativa i ostalo. Da, da, sa 11 će biti neki drugi gubitnik kao ja, ja neću, ja ću samo 13, to jest. Ali kažem ti, ono, Kantrida, Rijeka, ono, ovo za Maksimir i Poljud. Bod, vraći se kući i super, ono. Tako da, pa seća se vratno i ti, ono, u to vreme, da osvojiš kup Jugoslavije, pa to treba da, da se ubiješ od muke. Ono, no, odeš, još bila je revanš u takvim. Revanš, da. Pa odeš u Dinamo Vinkovci. Bup, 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 dobio te, čao, zdravo. Ono. Zato je tad kup bio, malo, ako ne, pa da, kao prvenstvo je bio, sad je to... Malte ne niže... Sad igra na jednu sam. Da, i niže radno je takmičenje, a to ne bi trebalo tako da bude. U Engleskoj je kup, zna se šta je kup. Mislim, ok, verovatno bi bilo bolje za Srbiju da pobednik kupa, recimo, ide direktno u Ligu Evrope. Ili u kvalifikaciju za Ligu šampiona, pa onda bi bilo kao, znaš. A ovako, kada osvojiš kup, ok, ode u tribine, ali nemaš ništa toga. Možda ima neko, on dobije neku kintu od Fudbalskog saveza, ja ne znam, ali... Ali... Nažalost, otkad nema druga Tita, taj kup je, ovaj, nije više zanimljiv nikome. Sveća se ranije, kup maršala, to, još Tito predaje kao pobedniku, ma kakvi to, da preoreš ono, onaj stadion, bre, ono, nema zezanja, ali dobro, ja sam bio klinac, ali pamtim, ono. I znam da sam dobio ovaj savet, ovaj, ne da mrzim, ali da najgori futbol igraju Italijani i Španci, zato što se, ono, padaju po terenu, i vrte se, i kukaju, i plaču, i ovek, uvek na kvarne. Evo, sad kad je bio ovaj basket, tuku, bre, ono Jokić tog je gurno dole, evo, ovaj god, znači, punom, s punom snagom, brate, ti ga udariš čoveka po rukama, to za čas pukne prste, znaš, to razumeš. Nema više svetskog prvenstva, mislim, ne možeš da igraš, ono, s jednom rukom igraš. Znači, ovaj ga gurno, a tukli su nas, znaš, ne mogu da nas zaustave, i onda kao, znaš, ajde malo bijemo, ajde malo ovo ono, da nas malo krenu trojke, džabu. Stale im trojke na 5 minuta, 20. Pa da, tako to funkcioniše. Pa, tako to funkcioniše, da. I na kraju, Aleksandre, da li si ti jedan od onih koji uvek u svakom trenutku mogu, kao što ti knjiga nazvana, da kažu ovo sam ja? Pa mogu. Najiskreniji, bez lažne skromnosti, bez foliranja, ovaj, dešavaju mi se momenti, ovaj, da mi je krivo što nisam dupeljub, to je moj izraz, patentirat ću ga, ali, nekako kad se sve slegne, drago mi je, ovaj. Znaš, ja sam vrlo rano, kratko ću samo, ne znam da koliko se ti sećaš, ipak si mlađi od mene, ali nisam ja toliko mator, bila je Vava, proročica. Bila vrlo popularna ovo ono, i pritom je ona nešto stvarno znala, da. I ja sam puštao muziku u njenoj emisiji, koja je trajala, ne znam, 2-3 sata, od koga je bilo 2-3 pesme, jel ona je po 30 minuta sa ljudima. Ljudi neće da spuste rezu, sve jadni ljudi, bolesni, zanima ih kakva će im biti budućnost, ovo ono, za dete, za ovo, dete mi u armiji, ovo, ne može da ih prekineš. I ovaj, on mi kaže, sinko, ovaj, kao, ima jedna partija za mlade, da bi, znaš, mislim da bi ti, ono, vidim da te tu dosta pominju, da ništa, kao, vidim da si ti tu kao nešto, mislim, i ona se razumela nešto pretrano uradio, ali kao, znam, rekao, čemu se radi, šta ono, pa kao Jul. Se je pripučuo na naziv Jul. Mislim, vrat, šta je, vrat, neka hippie varijanta, ono, da sede, ono, i kamo sreći. Da su bili, pričaju o letu, da. Da, da su bili takvi, kao, znaš, kao, ne bi uticali ovoliko na sve naše živote. I joj rekao, ne, ja, teta Vavo, ovaj, on mrzla da tako zovem, ali kao teta Vavo, ne, ne bi, ono, me neko mi, ono,
ne mogu da budem član, mogu da pričam o politici, mogu da budem protiv ove ili one vlasti, u principu sam protiv svake vlasti, ali ne. I ja bukvalno bio među prvih, sad ne bih da te slažem, ali među prvih 30-ak i nešto članova JUL-a. Znaš ti, sine moj, šta je to značilo u to vreme? Sve ti je otvoreno. Sve ti, pazi, ne bi ja i da sam znao šta će oni biti to uradio, ali nije da me nije zagulicalo, ček. I onda kad sam skapirao da ja ne bi mogo ništa da promenim tu, znaš, da bi oni bili takvi i takvi, onda kao, što misli da si ono, tu da ti na kartici piše broj 32, mislim, da li bi imao neki problem za neki kafić da se završi, ili za neku kladionicu koju su počeli tada se pojavljaju, ili neki butik, nešto, bla, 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 nešto. I te zaostavi Murija, molim vas lepo, evo, izvinim vas. Ali, eto, to je ta neka priča, to ne znam, ja javno mislim, ne znam da sam to pričao uopšte, ali, na konto tvog pitanja, drago mi je što sam ovo ja, ali, s druge strane, mi nije drago što nisam bolji. Neke stvari sam mnogo bolje mogao da uradim. I što se karijere tiče i književnosti, a i nekih ljudi koji su emotivni vampiri koje... Znaš, nikad se nisam tukao, nikad nisam udario čoveka, nemam to u sebi. I onda sam trpeo neka sranja koja nisam morao da trpim zbog nekog većeg dobra. I nikad ne bi promenio, ali mislim da sam mogao da ispane pametniji. Neke ljude ne treba tući, samo ih treba išamarati. To je najveća kazna. Kad te neko prebije, prođe za 2-3 dana malo leda, malo ovo, ono, ili mu vratiš. A kad neko nalupa nekom šamare, to mnogo više boli. Tako da, za neke stvari mi je, ali za mnoge ne mogu da računam tu procentima, ipak ne govorim o nekim egzaktnim stvarima, ali drago mi je da sam takav i drago mi je, kažem ti, drago mi je kad smo pokrenuli ponovo tu emisiju, koliko mi se ljudi javilo, koliko ljudima bilo drago. Znači, ipak si još ostavio neki trag u nečim životima, ali to nije bilo 7 ljudi da je to slušalo, tu emisiju. Znači, to su 100.000 ljudi, znači, nije to zajebancija. A ja to nisam želao tako da prihvatim, već sam prihvatio ko radim ono što mislim da bi mnogi radili nebo. 1 od 10 ljudi bi to radio. Za dž i izabrao bi ekipu koja takođe tako razmišlja o ono. Nije baš neka dobra stvar, ono što smo pričali na početku emisije. Empatija i ovo i ono to u 21. veku i ovde gde živimo i svuda. Lepo je imati, ali kada je prenaglašena, onda je vrlo tendenciozna i vrlo je loša, pogotovo po unutrašnjost čoveka. Ne znam, čoveka koji ima preveliku izraženu empatiju, a da je baš straight skroz u glavi. Mislim, i da nije fizički, da ima neke probleme, ali preživljavaš probleme drugih ljudi, teško ti je, kad je drugim ljudima teško, a meni jeste. Ja, ono, kad vidim ove jadne ljude, kad plaču, brate mi, ili ovi naši sugrađani, opšte ljudi iz cele Srbije, bilo gde, iz Balkana, počnem ja da plačem, ono, žao mi je ljudi, znam da im nije dobro, ono, smejali bi se da im je dobro, ono, a smeju se ovi idioti po ovim konferencijama, skupovima, savetima, i ne znam, svim sranjima mogućim, smeju se među sobom, smeju se nama svima u facu, direktno nam određuju cenu cigareta, cenu ulja, cenu benzina, cenu života uopšte. I znaš, i kao ona čuvena slika gde neko drži lutke i pomera ih levo desno, to smo trenutno mi, to mene nervira strašno. Ja bih volao da ja odlučujem o svemu, ako zajebem nešto, ja sam zajebao, ako sam... Uzo Oskara, ja sam ga uzao, brate. I to je to, tako da, ljudi će da budu kakvi jesu, ali voliti prave ljude je možda najveći blagoslov. I imati ih, da. I da, pre svega imati ih, slažem se, ono. Ako ih imaš da ih nabrojiš na svaku jedne ruke, najsrećniji si na svetu. Najčešće nemamo mnogo više. Tako da, voliti prave ljude je uspeh,
volite ljude koji nisu ljudi, pa samim tim nisu pravi, je poraza, niko od nas ne voli da bude poražen. Ni na pijaci, ni na stadionu, ni ovako u razgovoru. Tako da, veliko hvala što ste me zvali, nastavite svojim radom, pa otkud znam kad izađe ta knjiga, kad se stvari dese, možda ćemo ponovno da se vidimo oko nekih, nadam se, pozitivnijih stvari, ako uspemo da izdržimo, da. Svakako, svakako. Mnogo ti hvala, Aleksandar. Nema na čemu, nema na čemu. Što si bio naš gost. Da. Bilo je zadovoljstvo, eto, razgovarati. I meni, gledao sam često vaše emisije i kao, evo te, šta ću ja da... Ali, nadam se da je i vama bilo, tačnije tebi, tačnije vama dvojici, da je vama bilo prijatno i pozdrav za sve vaše gledalce i ostanite uz ove momke, imat ćete šta da vidite i čujete. I uz ovog momka slušajte sve što vas zanima vezano za hip-hop. Na njegovom geto podcastu. I šire. I šire, da. Svako dobro, prijatno. Poštovani gledalci, gledali ste emisiju Intervju produkcije Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu rad naše produkcije.